Ajde, zoviševa da se vrati. Jel moguće nije da samo, je da nas razbolim? Nije, samo ako se ti poljubimo je nešto, mogu ti napravim problem. A ne planiram da te ljubim svojke, tako da izvinim. Čekaj, šta nam treba ovdje, ona imela, beš? Šta ide ona? Misl to, jeste li imela? Ja znam na engleskom pre nego na srpskom, da. Jak način da se započne novogodišnji podcast. Dame i gospodo, dobrodošli na novogodišnji podcast. Zašto novogodišnji? Pa tu ede na vraz. Svojke i ja nismo nimalo ispoštovali ovaj novogodišnji fazon, ali ko jeste, jeste ljav. Tako da za njega jedan veliki aplauz. Vežbali smo da malo pre svojke ovaj aplauz. Offline, da, niste vidjeli, ali bravo Veljo, nema šta. Hvala. I kad sam pokazao, zaista sam mislio na dedu. Dobro, dobro. Pa ne, uvredio sam na sekundu i rekao ko zna, mislim da je svojke to rekao, znao bi da je to uvređenje. Da, da, sigurno, ne. Tu je i deda. A ovaj podcast ćemo da posvetimo, evo sad baš pričamo pre nego što je krenulo, otprilike retrospektivi cijeloj ovoj godini. Tako da, imam čak i predlog svojke. S obzirom da je Velja danas došao najspremniji, on je taj koji može da vodi podcast. U smislu tema. Hteo sam, ali ne sedim u sredini i onda nekako gubi to pointu. Znači, ja sam navikao da neko sedi u sredini. Pazi, ja sam siguran da produkcija može da namesti da bar u onim tri kamere stojiš u sredini. Pa da, ali vidi, ja moram... To ga rešenje. Da. Jedino ako ne želiš da zamenimo mesto sa Doleškom. Nema ništa protiv ne, to ja ne da želim, radim. Ja ne želim, neka bolje. Ja sam bolje kao sidekick. Ne, nego mislim da je tebi zbog te strane stola mnogo teže da se izvučeš, pa ima... Kako? Što? Kaže, bolje kao sidekick, reka, uvijek je Batman nikad nije, to jest uvijek je Robin nikad nije Batman. Nije Robin nikad. Robin. Mislio sam da mi se učinilo, znaš. Da, ali je veselo danas. Dobro. Svojke zato što ti gledaš na nas kao Robinu, pa te to odmah asociralo. Robin. Da ne kažeš Robin, nego Robin. Svaka čast, svojke, iskreno. Toplo mi je oko srca. Wow. Zato što mnogo ljubavi danas bolestan, na početku. Da. S jedne strane samo. Samo potpuno je ovaj jednosmjerna ulica. Ljudi, bukvalno možemo da pričamo o čemu god hoćete. G2, ja verujem da najviše zanima naše gledalce, pogotovo što nismo imali priliku da organizujemo podcast nakon završetka posljednjeg turnira u godini i verujem da je to negde tema koja je ostala onako nedorečena za sam kraj godine. Pa možda da ispoštujemo to, da negde ispričamo kako smo videli taj turnir u Abu Dhabiju, pa onda možemo da pređemo i na tu neku retrospektivu i da se podsjetimo kako je išla godina. Svojke se malo i pripremio, Ljafe, da znaš. Svojke je uradio domaći zadatak. Pa nije, bacio pod autobus. Ne, nego nije, bacio sam pogled, prosto duga je godina, pa ono da se prisjetim šta smo sve gledali i šta je sve bilo. Znaš zašto se pripremio? Zato što sam mu rekao da su u finalu Katovice ove godine bili Fazi G2, kad smo kastovali, on me pogledao kao... Kao moguće. Pa kao, to je bilo pred 3 godine. Da. Bukvalno, tako da razumljivo od svojke to što se pripremio, mada realno svojke ti si taj koji se uvijek pripremi za podcast. To je tačno. Često si i host, onda to iziskuje da se pripremiš. Malo host, malo... Gost. Pa da, G2 je uzeo titulu i mislim da ne treba nikako umanjivati uspeh. Ja, opet, bilo je sad priče i kako je to... titula koja će sada zavarati kao i nas navijače i njih kao line-up, da to ipak nije to i da Huxi ipak ne može da vodi mišljenje, tako mišljenje, dosta sam se naslušao toga, ali ja zapravo mislim da je ovo, ja se nadam, samo korak u, to jest ono, početak šta može. Ja ne mislim sada da će G2 da ima, ne znam, eru 2023. ali da će biti tu nekih finala, još nekih titula, daj Bože, pa da je zapravo samo pokazati šta možemo da očekujemo. Dok opet ima tih argumenata da niko tu nije došao nešto preterano, pa ne spreman, nego mislim, Blast, da. Kad pogledaš, oni su uzeli taj najbolji kao termin, imaju poslednji turnir u godini, to je to svetsko prvenstvo, ali ovo je već drugi godine za redom, njima se dešava isto. I prošle i 2021. su isto tako došle ekipe na turnir, ono, kraje godine, neki line-upovi su tu već bili ono gotovi. Da. Tako da, s jedne strane, trebalo bi da bude kao kraj godine, a s druge strane... Sad sam htjela da kažem, da ne umanjujemo, ali malo smo umanjili. Ne, ja nisam umanjio, jer mislim, najbolji su bili u tom trenutku i nema šta. Pritom, ono što mene najviše nekako, ono, a to smo ti i ja pričali, je što realno G2, ja mislim, može da odigra još mnogo bolje od ovoga što je odigrao, a opet su osvojili titul. Ne bih rekao da treba da umanjujemo, ali je poenta da nije toliko velika titula koliko bi možda trebala da bude. Jer kao što si rekao, to je kraj godine i to su pa manje više
ajde da kažem, 8 najboljih ekipa cele godine, ali sama činjenica da tu mnoge ekipe, sama činjenica da je Navi došao sa tim jednim šestim igračem, da su, ne znam, da su tu i outsidersi koji jesu osvajači majora, ali ništa nisu pokazali. Rekao bih da nije mala stvar, nije mala titula, ali nije toliko velika koliko bi bila da su svi došli u punom sastavu, da su svi došli, ne znam, prespremni, da nisu ubacili Anubis pre svega, eto to nismo ni komentarisali, ali Blast je bio prvi veći turnir na kom se igrao Anubis, tako da dosta tu stvari ima o kojima možemo da pričamo da umanjuju, ali mislim, realno su bili najbolji, realno su odigrali najbolji kanter, realno su na kraju i zasluženo podigli trofej, tako da jako, jako lep način da se završi ova godina. Mislim da taj način sad da ono umanjujemo uspeh bilo čiji, ne mislim na G2, nego to bi verovatno mogli da kažemo i za Cloud9, jer je to bilo u Dallasu, pa je publika bila njihova, pa ne znam, konstantno da tražimo takve nešto, neke stvari koje su pomogle dotičnim ekipama da dođu do titula. Meni samo, ja negde vidim problem za G2, ovaj osvojen turnir, odnosno potencijalan problem, jer mi se čini da je već bar u javnosti, onako, opet ne znam da li zaista tako u ekipi, bilo rešeno da će oni da menjaju nešto, jel tako? Dakle, mirisalo je na to, svi su pričali o tome. Ali to je ono kad kao mirišu što ti kažeš, pričalo se o tome, ali mi ne znamo šta se pričalo tako u ekipi. Tako je. I meni po onome, i slažem se s tobom, tako je sve kao izgledalo, svi su nekako pričali, oni moraju da menjaju, a onda još, pa ne, o čim su osvojili titulu, ona intervju posle finala, Kuksi daje intervju i kaže kao šta znači ova titula, kao znači da smo, jel te, dobro se spremali, kaže ništa nisu igrali drugačije nego što su igrali, ne znam, u Kopenhagenu, prosto je sve kliknulo ovde i tako dalje i tako dalje, i kaže ovo za nas isto znači da nećemo praviti nikakve promene i to je to. I sad mislim, ok, šta, može opet da kažeš, pa možda Kuksi ne zna. Da, da. I... Ali da, ja pa sad je to aktualno, ne znam da li si ispratio. Ne. Nisi video? Šta kao? A ne za G2, nego da i sami igrači ne znaju da će biti zamenjeni, pošto je sada za OG se piše na Twitteru, ne znam li si video. Za... Overdrive je napisao da traže pušku, i Dexter je napisao tweet kasnije kao OG kao ne menja igrača, i onda mu Overdrive odgovorio, uglavnom kaže igrači ne znaju šta se dešava dok, jel te, ne zamene. Dok se ne desi. Da, tako da nisam siguran koliko Huxi može da... Realno, u principu tako i treba bude. Da, da, ali ne znam koliko Huxi može da kaže kao je, to je to kao... Nemoj, Peco, nemoj da menjaš ništa. Ali mislim, slažem se da vidi, ova titula u najgorem slučaju mora da kupi neko vreme. Jer su pokazali da mogu. Ja zastupam onu stranu da mislim da mogu, ali mi se ne dopada cela hajka i priča oko menjanja igrača pre samog turnira. Jer ja sam jedan od onih, sad... Nije poenta da ja kažem, haha, rekao sam, ne, nego kao pričao sam o tome i tokom SL Pro Lige i kada su oni izgubili na kvalifikacijama za Major na Remaru, ja sam konstantno podsjećao na tu SL Pro Ligu. Zašto? Dakle, ta SL Pro Liga je negde bila dobar pokazatelj koliko ova ekipa može, koliki je potencijal, jer nisu to bile samo tek tako neke pobede, to su bile ozbiljne pobede protiv ozbiljnih ekipa, i FaZe i Navi su pali u tom trenutku koji su prvu godinu zaista bile dve najbolje ekipe na svetu, a G2 je uspeo tu da pobedi jedne i druge, i to bez izgubljene mape. Ja mislim da to stvarno nije mala stvar. Doduše, eto koliko kasnije, koliko nakon toga, ni nepunih mesec dana, oni verovatno doživljavaju najveći udarac koji jedna top tier ekipa može da doživi. Da ne odu na major, jel tako? Katastrofa za jednog Nikolu, katastrofa za Huntera. Ali opet i ta situacija može da donese nešto dobro. Mislim tako da je to ono kad udariš ono rock bottom, je l' tako? Ono dno, da, da. Tako je. E, onda si u tom, ustaneš, obrišeš se i kao, pa dobro, nije ovo ništa strašno toliko koliko smo mislili, koliki je bio pritisak u svakoj mapi, u svakoj rundi, u svakom fragu, u duelu. I onda mislim da je to moglo da donese neki preporod. Sad, da li na duži vremenski period, ja ne znam. One odluke koje su donosili, prvenstveno Huxi, nema potrebe u množini, ali tokom Arevara, pričali smo već o tome, ja stvarno, ne mislim timske, individualne prvenstveno, mislim da su bile jezive, ali opet nije mi ni to bilo dovoljno da bih ja i tad pričao kao ok, menja se Huxi pošto poto, da tu nema nikakve budućnosti, tako da mislim da G2 nalazi se u jednoj vrlo nezgodnoj situaciji, ja se samo nadam da
da te glasine koje su bile nisu tačne. Ovo kao menjaju. Ja se nadam da to nije bilo zaista, jer ako jeste, onda je tu ozbiljan problem. Sad se Peca nalazi u baš problematičnoj situaciji. Ja mislim da situacija uopšte nije problematična. Pa dobro, ali vidi, evo sad, ajde ok, osvojili su turnir, evo pod broj 1, nešto što realno mora da se priča. Jer njima treba trener. Treba im. Jel dovoljno sa Svanijem sam? Izvini, ja sam samo čuo Hunter na sva zvona hvali Svanija. Da ne kažem, daleko od toga, ali da, to je to pitanje. Da li dovodiš sada trenera ili ostavljaš Svanija? To je broj jedan. Ako su igrači zadovoljni Svanijem, on ne mora da se zove Zonik da bi bio dobar, jel tako? Ne mora, daleko od toga. Ako radi čovjek posao, ja stvarno nemam uvid, to ne znam. Ali ako radi posao, igrači su zadovoljni. Šta će ti drugi trener? Meni se samo čini da je najbitnije za G2, a to opet, mislim, je i do trenera, jel? Da se samo drže jedne, a to, meni deluje da je to ono što je donelo titulu u Abu Dhabiju, sad čak je i Huxi to pomenuo posle finala, mislim kako god morbidno zvučalo, ali da je malo čak i pomoglo to što su se da, što su igrali svi za njega. Da, i bili su i činilo se i stvarno jeste delovo da su igrali više kao ekipa. I sa Huxijevom idejom kako on to želi da izgleda ono, u smislu vođenja, da se igra malo slobodnije, da se uzme duel, da se potraži jedan na jedan, zašto da ne. Da, kada svi veruju to, pa čak i taj Svani kada ono, kada imaju jednu viziju, svi zajedno, šestorica sa njim, onda nije problem, rekao bih, da li je Svani trener, jer on, opet kao analitičar koji dolazi na mesto trenera, ja mislim da sa takvim vođenjem tu zapravo njima na taj način najviše pomaže. Da. On neće realno Huxiju, Nikoli ili Hunteru da kaže, ne znam šta, u toku pauze nismo trebali da, ovo ili trebamo. Ovo, da. Ako je već tako, ako je već ideja da se igra slobodno. A i čini mi se i Huxi opet pitanje je kakav trener odgovara, jer on je u Copenhagen Flamesima, koji je njemu bio trener? Warburg. A Warburg je šta bio tu trener, generalni menadžer, ne znam, kafe kuvarica, šta sve ne. Tako da moguće da i njemu odgovara da ima tako nekog trenera koji opet može da mu pomaže što se tiče same... kafe kuvarica. Pa ne, mislim, čovjek je radio sve koliko sam skapirao, jer znam da su mala organizacija, šta sve ne, ali očigledno da njemu odgovara neko ko će opet da mu pomaže što se tiče spremanja mečeva, a opet na serveru možda nužno ne mora. Tako da je to pitanje isto i za Huxija također. Ha, dobro, jeste. Da, kako će da se uklope oni? Koliko zapravo priprema Svani meč, koliko priprema Huxi? Ja mislim da je to Svanijeva najveća prednost i najveća uloga. Da on dobro skautuje protivnike, da pripremi meč, da vidi šta, ne znam, Face voli da radi, nebitno, i da prosto da takve neke informacije svojim igračima, i ako se oni tu nađu, jer, pazite, mi kad smo pričali o potencijalno Kasadu, je li tako? Da. Mislim da smo se svi negde složili da problem može da bude, da kažem, ego ili neki sudar mišljenja. Viđenje igre. Tako je, okej, okay, neka bude to, okej, okay. Možemo tako da nazovemo. Ovdje ja mislim da nema nikakvog straha da se tako nešto desi, jer ja čak mislim da i Svani deluje mi, opet pričamo kako mi vidimo, ne poznajem toliko dečka, deluje mi da nije taj nametljiv tip, da neće on sad da uzme i kaže Nikoli, ovo nije bilo dobro, aj uradi ovo. Ovo će biti bolje. I ne samo Nikoli, nego i Huxiju, bilo kome. Da. Tako da je možda ta vrsta karaktera dobra za G2 u ovom trenutku, tako da ja ne bih nužno dovodio eto, neko ime, pa sad da to pošto poto bude neko koji je ranije imao iskustva kao prvi trener, Svani, što da ne, sa pomoćnog trenera na glavnog, ako igračima odgovara, vidim ja Svani u G2 u 2023. Pa evo, i Liquid ima jednog trenera, isto Daps je taj trener koji samo čuti čovek i sprema mečeve, tako da kažem, sve zavisi u dogovoru sa Huxijem kome šta kako odgovara, ali jako bitan turnir za njega, ne samo zbog jelte tragedije koje se desila, nego smo čuli njegov intervju gde on rekao da je, kaže, prvo veče ili kada je došao G2, kaže, preplakao celo veče u sobi jer je mislio da nije dovoljno dobar za ovako nešto. Tako da sama činjenica da je ovo bilo i prvo njegovo veliko finale i prva velika titula, mislim, ne može da bude gore za narednu godinu. Mislim da opet i njegovo i u samopoznanje je stvarno mnogo bolje igra individualno, pre svega, što kažeš, odluke su mu stvarno negde sredinom godine ili sredinom, ajde, tog drugog dela sezone bile poprilično katastrofalne, ali mislim, trenutno ili makar ovo što su pokazali na Blastu stvarno izgleda jako dobro i mislim, ja da se pitam, ne pitam se, ali ja ne bih menjao ništa. Sad, koliko dugo
Ma ne menjaš. Ja ne ali ne menjaš, ja ostavljaš. Ostavljaš. Ja se, ali ja se slažem i da G2 nije osvojio ovaj turnir. Tako je. I da je, da je izgubio u grupi na ovom turniru, ja tako se slažem je, sa tim. E dobro. Sad, mislim, verovatno bi bila neka druga priča sigurno bi krivili i Huxija i JKS-a što nije u dobroj formi, jer ok, Hunter, Nikola i Monesi mislim da su zaista nedodirljivi u G2, u smislu kada se priča o promenama, niko njih ne stavlja u taj koš. Taj korek, realno. Da. Ovaj, tako da, ja bih voleo da oni dobiju šansu. Meni Huxi deluje kao zanimljiva ličnost koji je uspeo da svoju najveću manu pretvori u praktično snagu svoju, da. I da na taj način samo prebaci publiku, i mislim da je to i negde važno za G2, da prebaci publiku i posto čovjek mim, posto Giga Chad, mislim, kako god. Tako da je od nekog svoje nemoći pet ADR-a napravio, ne mu kažem brand, ali ajde, razumemo se. Ja, ono što si ti rekao ranije, kako to ispadanje sa RMR-a može da bude nekvalifikovanje na major, može da bude i kao što ti kažeš? Pozitivna stvar. Ne? Pozitivna stvar, ne samo što kao što si ti rekao, kao nije to tako strašno, nego s druge strane nećemo da se ovo više nikad ponovi. Prosto, mada, znamo kako ne treba. Da, da, pa ne, ali po svoj priči, ja mislim da je Hunter posle toga davao intervju i mislim da je Huxi to pomenjao, da je G2 isto što je spremao za SL Pro Ligu, što ih je dovelo do onih 10-0 i prolazu šta, četvrte polufinale SL Pro Lige, isto sve su došli sa istim mindsetom i sve na RMR, ali prosto mečevi, pritisak i kako se tu sve zaređalo i gotovo. I prosto to motiviše. Uz titulu sada u Abu Dhabiju, koja kako je god da je, Navi sa šest igrača, Heroic sa Konfigom kao stand-inom i šta ne, titula je na najvećem mogućem nivou. I kažem, opet taj RMR i sve što se desilo i ovo kao dodatno samopouzdanje, ja mislim da stvarno možemo da očekujemo neke stvari u 2023. Definitivno se ništa ne menja. Meni je bilo zanimljivo i Huxi kada je učestvovao u podcastu, HLTV podcastu posle majora, posle Abu Dhabija. Pa je bilo kao da da komentar na svakog od igrača, nahvalio je Monesija i kako je LTE neverovatan i šta ne. I eto, to je još jedna stvar, ja mislim, zbog koje je plus da Huxi ostane nešto. Ne zbog G2 generalno, nego Mones igra mnogo bolje. Jest. Mones igra mnogo bolje od kad je on tu. Nekoliko zanimljivih stvari mi je bilo za JKS. Je rekao da je JKS, za razliku od prethodnih turnira u Abu Dhabiju, zapravo svi, ono, znamo onu priču kao JKS se ne sme, nema reakciju, sve ravno. Da je JKS zapravo postao Jax, maltene, u nekom smislu u Abu Dhabiju, da je on bio taj, ajmo ljudi, to je to. Imamo ih. Kaže, to nije radio ranije. Videlo se to. To nije, kaže, bio je više uključen i to se, kaže, videlo i po njegovoj igri. A opet i po, ono, odrazilo se pozitivno na ekipu kad on je, ono, ajmo, imamo, idemo. Sad su naši i ostali komentari, jel? Da. A najzanimljivije je bilo za Huntera zapravo, gde je Huxi rekao da najveće zapravo, iako kao zajedno obojica mnogo rade i sve to i slažu se i pripremaju mečeve, to je ono što smo pominjali, ali da se zapravo njih dvojica najmanje slažu oko igre. U smislu da drugačije vide igru. Da, da, totalno. E, to je taj deo gde si možda i u pravu za Kasada, jer je Hunter opet ta škola naša, da tako kažem. Da, da. To je taj E-Nation tadašnji, pa kasnije, jel te, Crazy Valiance, cijela ta priča. To su sve igrači, Emi i Hunter i Nele, Hunter, svi, to je taj strukturni Hunter. I onda kaže Huxi ništa ono loše, nego kaže, dođe runda i ja kažem, aj strčimo mi trojica. Idemo, istrčimo i šta sad, mislim, šta god, da, da, šta da, se desi, pucamo se. Da, da. Hunter je kao, ali moramo bacimo ovaj flash i da damo ovaj smoke i da ne može baš to, da, tako. Da, čekaj. Tako da se u tom smislu kao najviše, a za Nikolu je to opet zanimljivo, sad delovao je iskreno, ništa kao nije bila fora, rekao je da je Nikola najbolji saigrač koji je ikad imao. Verovatno malo je da učutka sve hejtere, jer su svi pričali kako Nikola kikuje in-game lidere i šta ne, ali da kaže da ne zna, on kaže ja ne znam Nikolu od pre nego što sam ja došao u G2 i šta je istina, da li on takav bio, a ljudi prosto ne znaju, ili je kao Nikola porastao, promenio ličnost i to, ali kaže ja od kad sam došao u G2 sa Nikolom imam najbolji odnos. Tako da ja se iskreno nadam da G2 ostaje i da ih gledamo u
To se malo, Parizu, recimo. Da, to se malo nadovezuje i na onu Kasadovu priču kad je bio posljednji put u podcastu da je nahvalio Nikolu na sva zvona. Ne samo ono pucački što mi vidimo u prenosu, već komunikacija, da, način kako pristupa sa igračima, ono, sve desetke otprilike, i to se negde podudara sa ovim Huksijevim mišljenjem koje je izneo Debeše u Hal TV Confirmed, jel? Da. Svojiću, ima jedno, samo izvinjavam se ako malo pravim digresiju, ima jedno pitanje za tebe. Gde su rogovi? Ha, je moguće, Ljafe, znači, da je pokušao da si... Blizu 100 ljudi je lajkovalo. Dobit ćemo negde rogove u toku i podcasta. I ne mogu da verujem da si razočarao široki auditorijum. A znaš šta je najbolje od svega? On je ubeđivao našeg producenta da može u isto vreme da drži slušalice na glavi, da, i rogove. Znači, da, već je testirao sve to. Testirao je, samo je odlučio da razočara samo naše gledalce i to je to. Ne brinite. Desit će se. Desit će se u jednom trenutku. Nisam ja na mom Twitteru rekao, e, ovoliko lajkovi nosiću rogove. Ja sam rekao, ti jedan lajk, šta hoćeš, jedan želja. Ispoštuješ kolegu, tu mu ja sam samo ne, želja. Ne, ja sam samo želeo da vidim koliko ljudi želi tebe da vidi sa rogovima na glavi na podcastu. Mislim, ipak je nova godina. Jednom se snima godišnje, novogodišnje podcast. Jednom je nova godina, tako je. Godišnje. Pa posebno ova, i sledeća. Pa pazi, za nas je zapravo dva puta. Za ne? Pa dobro. Pa imamo i ovu 14. To jest, aha, ja. To! Dobro. Dobro, nećemo. Mislim da je to ozbiljno duboka tema i nemamo dovoljno vremena. Okej. Okay. Mones igra bolje. E, ja sam vidio neku nevjerojatnu statistiku. Kažem, Mones je u poslednjih 6 meseci protiv top 20 ekipa ima bolji rating od Simpla. Što je to nemoguće? Simpl je trenutno, nemoguće, Simpl je trenutno, mislim trenutno, ovo što je igrao u poslednjih mesec dana je jedan od najgorih perioda u karijeri. Da. Što je meni nevjerojatno. O tome su pričali u poslednjem podcastu, HLTV podcastu juče, čini mi se, kada pogledaš njegovo ono timeline. No. Ok, bilo je tu naravno i u Hellraisers ima uspona i padova, ali odavno nije bilo ovako. A to se sve negde, ja mislim, odražava i na celu situaciju, što u svetu, što u Naviju. Meni oni malo nisu jasni. Da, tačno planiraju da rade. Jeste ispratili ono što je... Ko je skino zastavu? Perfecto? Ne, Perfecto je već Perfecto bila skinuta. Perfecto je prvi bio, da. Sad je Electronics. Sad je Electronics. Ispratio to na Wikipediji. Da. Pa ne... Svojke, za taj komentar sad mora donijaš pare. I da bi se oprao, da znaš. Pazi. Ste učestvovali na charity turniru, niste? Ne. Ne. Ne, Ne. A ne, ajde, ostavimo sve to sa strane. Ja ne znam šta će oni da rade, pošto SDY mi se čini da definitivno ne ostaje. A ovaj klinac koji je igrao, znam da je mali uzorak, ali nije bilo dobro ono što je igrao. Ja sam gledao on statistiku. On je igrao samo Inferno, beš, jel tako? I Mirage. Inferno i Mirage. Ja sam izgledao statistiku i tipa prvi bitov turnir isto nije bila neka velika razlika između njihovog ratinga. Tipa mali imao, ovaj, Nipple imao 0.56 rating, a BT imao 0.65 rating na prvom turniru. Tako da kažem da nije, mislim, ok, razlika je, ali nije ni bit nešto, ne znam kako performamo kad je tek došao. Što ne znači da će oni zadržati njega, ne, ali, da će ali, oni otići sa njega. A mislim da si rekao ključnu stvar, mali uzorak. Uzorak, da. Ne treba žuriti. Tako mislim, je, ali fazon je što se videlo na tih par mapa, nije što je on igrao pa kao da je menjao samo SDY-a, pa oni tu biraju, da, nego su oni menjali celu poziciju ekipi. Da. Tako da on igra elektronikova mesta, elektronik igra ono što igra SDY. Tako da ja mislim da su oni hteli više da vide kako će to da funkcioniše. Ali opet, iako je posljednji turnir u godini, iako sve meni je jasno da oni to nisu mogli da probaju na vežbanjima, zaključe do sada. Pa dobro, ali nije, znaš i sam da nije to. Oni jesu probali na vežbanjima. Pa slažem se da nije to, ali mislim kao imamo ovaj sistem igre, imamo ovu postavku igre i probamo jedno drugo. Ok, zbog elektronika i Simpla i Bita i svih ostalih ovo bolje radi, onda nećemo ovo drugo. Mislim, onda ti ni ne testiraš tu SDY-a ili Nipla. Nego, kako ti ide jedno, a kako drugo. Tako da mi nisu malo jasni. Ja sam prvo sam bio u zonu, ok, poslednji turnir u godini, ako će nekada probaju nešto, da, ali onda kako su oni to probali, pošto ono na kraju odigrao šta, dve mape, ili tako? Tri mape. Dva Inferno. Da, ja sam gledao dva Inferno. Mislim da će to biti više neka raspodela, ono, 50-50, pa... I stvarno ima onih nekih katastrofalnih odluka u nekim situacijama, ali opet razumljivo, i on je momak koji ima šta, tipa 16-17 godina. Tako da je to razumljivo, ali ja mislim da će biti neka Buster priča nešto, neko Kazahstanca da će izvući ili tako nešto. Pa Buster je na vratima Cloud9-a po posljednjim glasinama. Pa da,
vidiš, eto, naprimjer, mnogo eto, je prošlo, naprimjer, dugo je prošlo. Jeste, eto, na primjer, Cloud9 mi uopšte nije jasan. Ni mene isto. Sa tom izmenom. Ja sam možda najglasniji bio kada sam pričao da treba da menjam Interca, ali kako je vreme prolazilo, nekako shvatiš da nije tu Interc problem, nego ta cela njihova igra gde se zasniva, najde pošaljemo Exile-a da očisti sve to što možemo da očistimo jednim flashom ili molotovom, ne donosi rezultate, posebno kada njihove te prve puške Exile-i na Fani nisu u formi. A dešava se prečesto da na Fani nije u formi. Tako da meni pa bilo logičnije... Exile isto. Da, meni je bilo logičnije da će oni menjati na Fani, ali onda su krenule te neke priče kako su Shiro i na Fani najbolji drugari, pa nikad neće da se desi da na Fani ode iz ekipe ili ne znam ja šta. Ali iskreno da budem, ja ne vidim da će neka zamena Interca kogoda dođe, pa makar i to bio Buster, njima toliko podići taj nivo igre. Ili promeniti ili šta god da planiraju. Oni su imali taj jedan pik, osvojili su Dallas, ali posle toga, izuzev Šira i tih nekih nevjerovatnih brojki na Majoru, realno, šta smo videli od njihove godine? Meni je, ja ne znam, oni su tražili titulu na LAN-u, je li tako? Jesu, su tražila se LAN titula od jednog Cloud9-a i oni su došli do titule u 2022. Znaš, to je, mislim da su i apetiti često problem kod timova i jedan G2 je tražio titulu nakon 2017. beše, je li da? Tako. Toliko je trajao post. Jedan Phase uzme četiri velike titule u prvom delu godine, onda u drugom delu godine ne uradi dovoljno, pa se verovatno na 2022. ne gleda baš kao tako sjajna godina i tako dalje. Ja hoću da kažem, ja ne bih voleo da Cloud9 bilo šta menja. Meni se dopada činjenica što su oni iz jednog ono, tier 3 priče došli do konkurenata za titulu, ok, konkurenata, ne možemo da kažemo više od toga, pa jesu. Ali ajde sad dalje, zašto menjati tog nekog Interca koji vas je doveo? Da li je problem u kvalitetu individualnom jednog Interca i sad ako ti dobiješ za 5-10% boljeg igrača, ali šta, to će doneti titule? Ne, pričam hipotetički u njihovim glavama, šta je plan? Ti dovodiš malo boljeg igrača od Interca, ok, i šta, tu su titule, to je rešenje. Ja mislim da nije. Ja mislim da oni treba da ostanu zajedno i ja, to je jedna ekipa za koju ću navijati ako ostanu zajedno. Što je najgore, meni izgleda kao da Interc uopšte nije loš igrač, naprotiv. Da. On je jako dobar, nego prosto te uloge koje on igra su takve da on ne može. Ne može više od toga, da. Mislim, može da je Simple ili ne znam, Nikola Puško, verovatno bi mogao malo više, ali da. Po pozicijama kako oni igraju, jer znaš sam Velju koliko mi puta radimo njihove mečeve, onda neki 1 na 3 klač Interc da, ostane i da. 1 na 2 on reši. Sad to, koliko god to bile teške ovakve, onakve situacije, on to reši. Ili neki entry im treba situacija 3 na 4, on nađe. Interc, tako da ja... Ne bih rekao da je tu nešto pretrenalo do Interca, nego pad forme ozbiljno. Oni su imali na Fanija u ozbiljnom problemu. Je. U jednom trenutku i Exile je prestao da ubija, a to je baš protiv posle Dallasa. Jer realno posle Dallasa od njih je jedini igrao Shiro i ponešto Hobbit. I to ponešto. Da, i Hobbit je malo stanje. A Hobbit je celu godinu, rekao bih, ili većinu godine odigrao onako dosta ispod svog nivoa. Ali i on je krenuo da ubija u poslije vreme, ali... Ali eto, jedna od ekipa koja biće zanimljivo vidjeti šta će biti u 2023. Isto i FaZe, boga. Mnogo stvari se priča oko FaZe. Pa to jest, mislim, priča se. Ne priča se ništa, ali se pominju, video sam i baš možda čak na HLTV podcastu su pomenuli, pošto se baš pričalo o FaZe-u i šta bi to mogli da promene. I sad ne znam ko je tačno, pošto znaš da ja to ovlaš slušam dok gledam nešto drugo. Neko je rekao Frozen umjesto Reina. Ne. Man. Jer ne igraju uopšte... A. Dobro, ne igraju. Ali mislim kao neki zalog za budućnost. Jer mislim, nema pogrešno me shvati, Shane je jedan od mojih omiljenih igrača i Rain, ja mislim da ovako dobru godinu dugo nije imao. To je čovjek je bio MVP na Majoru. Stvarno, da. Dugo nije imao ovako dobru godinu. Ali ne znam, kroz opet x vremena, ako ne bude išlo, koga menjati, eventualno, realno je, oni imaju isto core ekipe, Twist, Brock i Rops, to ti je core ekip. Tako je. Da jedini podložni promeni su Rain i Carrigan. Tako je. I kažem, ne verujem da će sada biti bilo šta. Ali, ako, Roban, ali ja mogu da vidim svet u kojem, ne znam, prođu Katovice, prođe SL Pro Liga, ne izgleda to ništa, dobro. Da. Znaš. Dobro. Ali, da, ajde, i Major je blizu. Odmah posle SL Pro Lige. Verovatno posle Pariza. Pa ja mislim da će prvu polovinu godine ili ti tu prvu sezonu... Ostati u ovom sastavu. Da, šta god da bude. I moraš da daš šansu ekipi koja je uzela 4 od 5 trofeja. Ja ništa ne bih to menjao. Pa da, ali to je ta zanimljiva situacija gde...
nije lako zameniti bilo koga. Nije, stvarno nije. Ja mislim, ja znam da ti njega mnogo voliš i on jeste X faktor, ali ja kad bi nešto možda morao menjati, možda bi stvarno menjao Brokija. Ma ne možeš menjaš Brokija. Ne možeš Brokija da menjaš nikad. Vidi, Brokija je jako dobar. Brokija... Vidi, Brokija kada igra dobro, Brokija igra kao najbolji na svetu. Tako je. Ali kad ne igra? Dobro, ali vidi, kad igra dobro, stvarno igra kao najbolji na svetu. Igra. Twista ne menjaš sigurno. Ne menjaš. Ropsa ne menjaš sigurno. Brokija, ja stvarno ne možeš da menjaš. Ti koga, ajde. Evo sad, ajde. Ti ja smo vlasnici Faze-a. Generalni menadžer. Evo vidiš, ja sam čuo tu neke. I to sam čuo ja, da će po informacijama Forbes-a Faze da kao bankrotira. Pa dobro, Faze je jedina e-sport organizacija koja ono ima, kako si sad, terminologija mi je to loša. Kako se kaže, imaju svi akcije, možda uzmeš akcije. Ono, kako akcijarsko društvo. Da, a ne znam, ali tipa ti možeš da imaš akcije Faze-a. Tako je, ne, da, tako nešto. Da, da. Ovaj, Pazar ima neke akcije Faze-a kad opadne. Pa, da iskoristimo šansu i onda ih pripremimo za major. Ali to bi trebalo da se na taj način, sad ja se stvarno ne razumem biznis i nema niko da me drži za reč, iako zna neko bolje, neka slobodno napiše, ali valjda se to radi da do bankrota ne bi došlo. Aha, dobro. Mislim, dobro. Ne znam. Do čega, šta, prodaju se deonice? Pa da, da na taj način, da. Ali evo, kažem, ne razumem se u ovu temu da... Da se sklonimo od biznisa i čega sve ne. Koga ti dovodiš umjesto Brokija? Koje ime ti, evo sad, vidi, sad, dao sam ti blanko papir. Znači, blanko, da napišeš ime i da daš tom čovjeku da napiše broj. Sve čovjek se našali više ovdje u emisiji. Ali opet da bude realno, znači nemoj da mi kažeš simple. Eventualno možda, ma vidi, Zajvua, eto. Da mi kažeš Zajvu mjesto Brokija. Neće, Vitality neće pustiti Zajvua. Da, dobro, čekaj, ajde, zanima me sad ovo. Dakle, za kog snajpera postoji mogućnost, realna, je li to tema? Ne, nego koji da ga dovedeš bi bio bolji od Brokija. Širo. Pa Širo, ja steo da kažem, ali nema šanse da dovedu Šira. Što? Što? Šta misliš da bi Cloud9 dao ali Šira? Ali ne možeš, vidi, ne možeš ti da dovedeš Šira umjesto Brokija svojke. Ne možeš da dovedeš Šira. Za ozbiljnu lovu? Pa ne verujem. Pa čekaj, Cloud9 je pokupio ekipu pre koliko? Kad? Šta je to bilo? Cloud9. Avgust. Kad se to desilo? Nije, ranije. Bilo ranije. Ranije, izvinite. Malo ranije. Sve je krenulo u martu, je li tako? Cloud9, kad je pokupio players? Ove godine. To, ali mislim, kad je bio IM Dallas, pa prije IM Dallas. Ajde da kažemo neko leto, je li tako? Znači 6 mjeseci ima od toga, otprilike, gore dole. Sigurno su uložili da bi imali neku ekipu za budućnost. Ne razumem šta, da ode Širo, daju Šira, Faze-u. Svašta se dešavalo u tom Cloud9. Jeste, da. Aha, u tom smislu. Znaš. Aj, to što kažeš. Jedino ako će da stavi... Tu su igrači šasom i kapom odlazili i dolazili i svašta. Ali da, ne vidim sve tu kao Šira. Ne možeš, ti imaš onda jednog divljaka koji trči napred i Širi i Šira jednog koji će da čuči i da drži ugao. Znaš, nije... Pa nije. Ne kažem daleko toga da Šira... Ali zato i menjaš tog divljaka, zato što je nekad divljak dobar, a nekad divljak baš ono bude pušten slanca. Ali kakav ti treba za Faze Sniper? Ali taj divljak treba ti divljak. A možda ti baš ne treba divljak. Ali imaš sve divljake oko sebe. Osvaja titule. Ali imaš sve divljake oko sebe. Pa da li imaš sve divljake oko sebe? A i Karigan je čak divljak. Pa dobro, Twist i Rops će više sve da stisnu nego double. Twist i Rops. Twist neće. Rops, da, Rops hoće, Rops hoće, ali Twist nije neko ko će baš da nije, baš ultra agresivan. Ultra agresivna puška, jeste. Ja bi ga stavio u jedne od agresivnije, šta znam. Ali ne možeš. Ne menjaš Brokija, ne možeš da menjaš Brokija. Dobro, ja znači, pusti mu Brokija. Ajde, ostavi mu Brokija na miru. Ali isto tako, ja ne vidim svet u kojem, ne znam, mislim, ja opet, Rain je evo jako... interesantno, izvinjam se. Dexter? Ne. A ne, okej je da ti ne voliš Dextera i da ti voliš Brokija, da ga ne. Ali zanimljiv predlog. Jest. I ima smisla, imalo bi smisla, ali ne. Zato što Velja onda više ne bi mogao... Veliku većinu sreće koju sam ja doživio ovoj godini je donao Helvis. Tako da nemojte Brokija da mi dirate, ja uživam da gledam. Ma ja uživam. Ja ne mogu da vam opišem, to je meni... I ja uživam, ali mislim... Uživanje ne donosi titule. Pa tako je. A realno... Ali donosi, kada je on MVP turnira. Slaži se to, onda je najrealnije tu menjati ili Karigana ili Reina ili obojicu. Ali isti problem ostaje. Treba naći čovjeka za poziciju Reina,
A ko će ti vodi ako Kari Gallagher? Kako da menjate, stanite, kako da menjate in-game lidera i... Čekaj, poenta je da imaš core ekipe. Core ekipe su ova trojica. Yes. Jer Brocky, Rops i Twist imaju po 22-23 godine. O tome se radi, oni su malo stariji ipak. Da. I Rain ima 30-ak, Carrigan ima 32-33, tako da realno u nekoj bliskoj budućnosti će menjati i dvojicu. Pazi, mi sad ovdje pričamo sve i svašta. Ili to, ili postoji svet gde je FaZe ponovo najjači sledeće godine. Ali ne vidi, nije, ali to nije kao nerealno da kažeš, kao ne, to može uopšte, da se desi. Uopšte nije nemoguće. Oni dalje imaju dobre su šanse. Da se to desi, stvarno jesu. Jer oni su bili rešeni da osvoje, šta je rekao Twist, ili Kopenhagen ili Abu Dhabi, nisu osvojili ni jedno ni drugo i sad ajde da vidimo. Sada su gladni titula. Pa ne, jesu, realno. Jesu. I pritom šta njima ostaje još Katovice. Jel Katovice i ESL proliga ili samo Katovice? Da uzmu Katovice, da kompletiraju Intel Grand Slam. Katovice i ESL proliga. Da. Da. Dakle FaZe mora biti jači nego ikad. Dalić. Pa. Dalić. Mislim da je vrlo moguće da hoće. Ne, sviđa mi se kako smo krenuli, onako ekipa po ekipa i super. Samo imam utisak da smo negde preskočili malo Navi. Samo smo ih onako zagrebali, odnosno pomenuli smo Simpla, njegov problem. A opet mislim da je jedna od ekipa na koje bi trebalo da se zadržimo. Ok, ajmo ovako. I da probamo da napravimo neke predikcije za 2023. Bukvalno ovako sad što si rekao. Ok, FaZe u 2023. U stvari, ajmo da krenemo od G2. Šta očekujete rezultatski? Znači, pričali smo koje promjene možemo da očekujemo, da li ovo, da li ono. Ajde G2. Da probamo po nekim, da... Ja očekujem Major. I onda možemo... Izvini sad, Major? Ja, mnogo, stavili su nas predaleko, ne mogu da ti pružim ruku. Ja očekujem Major. Imao sam neku ideju, ali cringe, neću, odustat ću. Ne. možemo mi to, a? Da, možete. Dobro, Major. I mislim da su uspeli da se kvalifikuju u Rio da bi imali ozbiljne rezultate. Ne kažem da bi osvojili, ali mislim da bi minimum top 4 G2. Mislim da treba da nosi ovaj džemper malo češće. Aha. A što misliš? Novi džemper, novi jas. Dobro, a što? Što bi dobro prošli u Rio? Mislim, zato, što okay. Zato što mislim da po kvalitetu, mislim, ok, suludo je reći, svi smo donekle toga svesni da outsidersi možda nisu najbolja ekipa na majoru. Koje jesu najbolje odigrali, ali nisu najbolja ekipa. I mislim da bi G2... da su bili u koliko toliko dobroj formi i uz dobru igru i šta sve ne, da bi pokazali dosta dobar rezultat. Jer je mnogo ekipa tu došlo u lošoj formi. Sad, opet, mi bi, ne kažem samo zbog toga, ali mislim da sa formom i svim, iako su oni na kraju nisu prošli RMR, mislim da bi uspjeli da naprave baš dobro. A pazi, ja se slažem sa tom, ali prosto ne treba pričati o tome šta bi bilo kad bi bilo. Jer isto tako je G2 sa Alexi Bijem i... Jasno. I Monesim igrao finale Katovica. Jest. To je početak prethodne godine i zamisli, da. Pazi, to je bilo 3-0 za FaZe, ali nije bilo tako daleko uopšte. Da. Realno nije. Da Rops nije inferno, napravio na onom infernu ludilo. I to je bilo 1-0 ili je to bilo za 1-1? Ne, 1-0, to je prva mapa. Da, prva mapa. Zamisli G2 uzima titulu. I onda išao Mirage gde Hunter imao 60 fragova pa su izgubili isto. Tako da sigurno bi se drugačije završilo. Mislim, sigurno bi bar mapu uzeti. Ja mislim, ne znam sad da slažem se sa Veljom, ja sam to rekao, čini mi se, i jednom priliku već. Ja nije kao da očekujem, nije kao da moraju da uzmu Major, ali ja stvarno mislim da imaju dobre šanse. Da mogu. Jer pokazali su, čak mislim, i ti si to rekao malo pre, da nisu ni pokazali zapravo koliko mogu. Tako je. Mislim da smo svi svjesni da imaju poprilično visok plafon, samo je poenta na godišnjem nivou pokazivati ili biti stabilan, u smislu da se ne dešava da vas pobede neki, ajde da se usudim da kažem Indijanci na RMR-u ili ne znam ni ja, nego da se održi ta forma cele godine pa da se igra finale. I sad u ovoj ekipi, sad realno nemaš sad da kažeš slabu tačku, aha, zbog njega su izgubili. Nemaš šama neka koji će da pogodi čoveka u ranac na 15-14 ladas dvojici. Nemaš, pa ne, ali ne možeš da kažeš kao, aha, ko bi mogao da se menja. Realno, dobro igraju. I Huxi se lepo uklopio. I pritom, ono što je meni najzanimljivije bilo, i sad bez nekog ni podaštavanja ili bilo šta, Nikola nije odigrao ništa specijalno. Ja sam sad sve vreme to hoću da kažem. Nikola ništa specijalno turnir nije odigrao. Ne, ja bih rekao da je čak ispod svog proseka. Ali ne,
Daleko od toga da nije on pomagao na druge načine i tako baš je. U tom podcastu je i Huxi rekao da i to je i ono što sam načinim i tebi pomenuo kad smo imali nas trojica polemiku pre, to jest kad su ispali sa Aremara, da je to nešto što veliki igrači treba da rade. I Huxi je potvrdio i da je Nikola preuzeo i opet pitanje je da Nikola nije preuzeo kako bi prošlo, tako da kažem, zamisli tek da Nikola odigra kao što je igrao, ne znam, početkom godine. Jer je Nikola realno veliku većinu godine odigrao jako dobro. Jesu. Na ovom turniru odigrao je neki prosek što se tiče fragova, ali opet bilo dovoljno. Monis igrao dobro, JK se odigrao jako dobar turnir, Hunter takođe, Huxi je odigrao svoje, tako da ja mislim da imaju stvarno jako visok plafon. Samo treba naći, da li je to možda, moguće, možda je zapravo i peca sa onim potezom, sa onim dovođenjem, sad opet ne znam kako se zove čovjek, ali možda je taj Edward nešto, Edi smo ga, Edward, krstili smo Edi. Cleveland, kao Cleveland, samo Cleveland. Da. Dobro, zapamtit ću to. Da. Možda je zapravo i to taj potez koji je njima potreban. Da sportski psiholog da se održi samo ta forma, jer mislim, mogu, stvarno mogu sa najboljim ekipama na svijetu. Ja mislim da mogu. Dobro, mislim da se tu negde svi slažemo. I bilo phase, da je subjektivno... Ja ću da kažem da je phase opet favorit za mnogo titula. Da, ne za mnogo, ja mislim ali da će uzeti sigurno... Biće od phase-a. Biće tu bitke s Fejzom. Ja mislim sigurno. Da će da Inter Grand Slam uzeti sigurno. Šta, Katovic ili Jesalo pro ligu? Pa, ja ne mogu da tvrdim. Pa, mislim. Ne može niko, ali... Ako pitamo Nika, možda... Mislim da može da im se desi... Se. Neka. Ja mislim da možda može da im se desi malo... Da ih pojede malo taj pritisak, kao moraju sada intelektualno. Ali mislim, realno ne moraju. Ja mislim da nema tog pritiska. Ja mislim da je to, da. Da, kod ja, njih... ja mislim da kod njih može da postoji drugi problem, a to je upravo ta vremešnost o kojoj si pričao. To znači iskustvo, to znači ona turnira iza, to znači to ona titula iza. Da li postoji realno dovoljna motivacija da se pa skoro krene iz početka? Jer oni su drugih deo godine stvarno daleko od prvog. Što znači da oni, ako ne menjaju igrače, oni tu svašta moraju da promene što se tiče stila igre, načina pristupanja, da li pozicija, vidjet ćemo. Map pula, svakako. Da, jer da. Setimo se da je na majoru, kako kaže Carrigan, to bio najveći problem, jer su htjeli da Vertigo postane njihova snaga, ne slabost. Tako da, pitanje je koliko je sad tu velika motivacija. Ja ako sam dobro video Rain čeka dete, je li tako? Da. Rain čeka dete, da. I to je sad već negde, po mojoj nekoj skromnoj računici, na pola, što se kaže. Na pola čeka. Je li tako nekako? Na pola čeka dete. Da. Tako da, mislim, i tu, to je takođe, sad zvučeće grubo, kao htio sam da kažem mač sa dve oštrice, ne, ali to može da te i dodatno motiviše, da te pokrene, kao što je Huntera pokrenulo, a opet može i da ti malo skrene pažnju da više brineš o porodici, naravno, o ženi, o detetu i tako dalje. Da. Tako da ne znam koliko će tu biti motivacije za jednog Carrigana, za jednog Reina. I sad malo sam sebi uskačem u usta, jer sam malo pre rekao da nikako ne treba da ih menjaju i ne treba, nadam se da neće, ali da to možda može vremenom da se pokaže kao problem. Ja to tako vidim, šta znam. Za phase. Dobro, G2. Face? To smo rekli, okay. Navi šta? Navi? Ja od Navija očekujem jako malo. Da. I to se slažemo. Jako malo. I to se slažemo. I to nije mač sa dve oštrice, ali kako ide ona naša svojke, najopasniji ranjeni lav koji spava ili kako god smo već mi to krstili. To mi je jedno od omiljenih. Ali ne mislim tu na ranjenog lava kao na Navi, nego na Simpla. Jedino to. Ali mislim da oni moraju dosta toga da menjaju. Baš dosta toga da menju. Prvo da nađu tog standardnog petog i ja stvarno mislim da potencijalno, ok, ti si rekao sve to što se dešava u svetu, moguće da utiče na Simpla i šta sve ne. Ne samo njega. Ne, ali mislim da i sama činjenica što Electronic vodi dodatno utiče na njega. Jer ja mislim da do sada, ok, nije Simpla igrač koji će da sedi, da ćuti i da sluša. Ali ja mislim da nikad nije imao toliki udeo u vođenju. I moguće i da to donosi dodatan... Moguće. Pa ne mogu da kažem pritisak, ali problem za njega. Tako da ja stvarno ne očekujem mnogo od Navija u naredne godine. Pokušavam da se setim ko mi je to pričao. Čini mi se da je Hunter. Rekao mi je, na primjer, još kad je Bumić bio u ekipi, da kad Navi igra te stranu njuka, Simple je uglavnom taj koji je na polju, da li sa igračima ili ne, ali da veliki deo mape Simple vodi. I da mu to ne predstavlja nikakav problem. Ali... Znaš, sad možda je to mapa na
koju je navikao, da mu prosto to predstavlja opterećenje na nekim drugim mapama, ali da prosto na njuku to može da može na taj način da multitaskuje, tako da ne znam da li je to njegov problem, ali ja mislim da je sve drugo, ljudi, pa i činjenica, mi smo pričali, čovjek igra Valorant. Mislim, mi je, pričamo, znaš, to, mi to pričamo, zubu. Da, mislim, ali okay, bez... a ne, ozbiljno, evo, ja sam sad iznervirao. Ne, ja sam se bukvalno, evo, sad iznervirao kad si me podsjetio. Sam misli, ti si, ono, GOAT, greatest of all time. I zovu te to Messi. Tokom tvoje karijere, nisi ni blizu da završiš karijeru. Znači, to je kao da Messi u neko s 25 godina, Ronaldo nema nigde ni na slici. Maradona je otprilike bio duplo lošiji nego što jeste. Pele isto nije bio nikakav faktor. I sad si ti, na primer, Messi u 25 godina i svi su već tebi rekli da si najbolji na svetu ikada, da nema boljeg koji je ikad se bavio tim poslom kojim se ti baviš. I ti odiš i uradiš dijamant na zub, kao da imaš 16 godina i kao da si, neću da kažem ni jedno mesto, da se neko slučajno ne bi uvredio. Mislim, Marinko, stvarno, nemoj, molim te. A to je kod mene, pa ja mogu. Znači, evo, ja sam iz Pančeva, pa ću da kažem kao da si iz Pančeva, a za Pančevo ima mnogo visoko mišljenje. Eto. Ali ne, stvarno... Dobro, ja ne, okej, okay, šta god radio, ono... Pa ne, naravno da je to sporedna stvar, okej, okay, sad sam se ja malo i fokusirao na glupost, ali da, to je dovoljan pokazatelj, jeste banalno, ali to je pokazatelj koliko je njemu, bre, teško. Njemu je mnogo teško. Ja sam siguran u to. I to se vidi njemu i u fizičkom izgledu, jer nikad lošije nije izgledao, a to su posledice i stresa, i pritiska, i sigurno tuge. Mislim, njegova zemlja je u ratu. Ko je tu u pravu ili nije, nebitno. Njegova zemlja je u ratu, njegova porodica je u opasnosti, prijatelji i tako dalje. On je pričao o tome da nema kuću, da je živeo s dva kofera i po hotelima. Ne znam da li se on stacionirao u Portugalu, to je bila neka priča. Da, ili jeste? No. Ok, dakle, navodno, našao je dom, ali mislim, čovjek trubadur već ono skoro godinu jeste, dana. Ne, ja mislim da je to njima ozbiljan problem. Mislim, generalno pričajući kao to, upravo svakom igraču ponaosob, a generalno mislim da je problem što je Simpli rekao, oni su 2021. a ja i ti smo malo čas gledali koliko su samo titula osvojili. Da, da. Ove godine ništa, ili šta, jedna titula. Pričao je Simple da su oni tokom 2021. imali, evo je jedna, Blast Spring finale su, da, Lisabon, tačno. Da, to su nešto oduvali OG, ako se ja dobro sećam. Oduvali OG u polufinalu, u finalu... Vitality, tako je. Da. Pričao je Simple o tome da su oni tokom 2021. imali tri bootcampa po tipa dve nedelje, ili tri nedelje. Uglavnom, spremali su se, vežbali, motivacija je bila velika. Ove godine, kaže, nisu imali jedan bootcamp pod, kaže, sve to nešto po 2-3 dana. Oni ne mogu se sastave, bukvalno. Da, da. A to pričamo samo o Kanteru. Naravno, ima i taj deo kako na svakog utiče situacija koja se trenutno dešava. A mislim da jedan deo ima i što oni trenutno, verovatno i malo zbog svih, jel, ostali problema, ne veruju u ovaj line-up. To je ovo što smo pričali za G2. Prosto čini mi se da su svi za ovaj Abu Dhabi poverovali. To je to, igramo ovako i to je to. Meni deluje da oni u ovo trenutno SDY ulazi, izlazi, Nipple igra, Electronic vodi. Meni deluje da oni prosto ne veruju da je to. Nemaju, znaš, kao, ok, ajde, probaćemo, ali i za razlog zašto to kažem je i upravo taj isti Simplov intervju gde je on rekao... Da onako, se odluči. Ne to, nego pričao je kako... oni žale za tim, njima i dalje, i čim on to pominje, a to je intervju od pre Abu Dhabija, to je kraj godine, celih skoro godinu dana je prošlo, oni su i dalje, on je vidim i dalje u tom mindsetu, kaže, priča o ratu i sve, i kaže, zašto je ovo nama moralo se desi, sa Bumićem u ekipi mi smo mogli da budemo najbolja ekipa svih vremena. I oni su stvarno mogli da budu najbolja ekipa svih vremena. Mislim, daleki put. Da. Oni su tek uzeli jedan major u Stokholmu i treba je uzeti još 3 ili 4 da prestigneš Astralis. Ali su u tom trenutku bili najbolje ubedljivo. Da. I ko zna, stvarno ko zna, njegova rečenica u smislu, parafraziram, ali zašto je ovo moralo sada se desi, da nam se ekipa rastavi i sve ovo, mi smo, kao trebala je da krene naša era. I bila je ta priča. Svi smo pričali o tome, Naviera. Jeste. Oni su 2021. izdominirali. Pa dobro, ali vidi, sad tu povlači druge stvari. Bumić je mogao da ostane u ekipi. Pa nije mogao, ja vidim. Mislim, jasno je tebi sad da nije mogao. Pa dobro, ali mislim, mogao je. Pa nije mogao. Pa mislim, mogao je. Znaš,
Ali, tako da, da jes, mislim, da skratimo priču, pošto ne, svaku ekipu, ako budemo pominjali ovako, nećemo imati vremena. Pa nećemo, sigurno, pa, nećemo, imat ćemo još par ekipa, ono, pa, koji su nama najinteresantnije. Tako je. I pa nećemo Big, recimo. Pa Big, što ja ne znam, oni treba smisliti šta ćeš. Ne, žalim se malo zbog velje. Panik sam kupio, majo. Ali eto, na primjer, da vrate Santares. Na primjer, ekipa za koje meni je interesantno šta će biti u dve ekipe, sa kojima očekujem zapravo nešto od njih u narednoj godini, jeste Liquid. Nance. Liquid, jer nije, realno nije slučajno što su igrali finale SL Pro Lige i sada Abu Dhabi. Nije. Ima tu nečega. Moraju da budu još malo bolji. Da li je to da OC bude malo konstantniji ili šta je? Ili novi snajper, da. Ili Bumić u Liquid umjesto Nitra. A, dobro. Ali, eto, na primjer, ekipa na koju bi ja hteo da obratim pažnju, šta bi mogli oni da uradu u 2023. i Astralis. Realno? Ali ja vidi. Ja ne mogu da... Što me gledaš tako? Što već to? Pa, pričao sam s tobom, Leško, jesi ti video kako su oni na kraju ostali bez Katovica? Jesi, jesmo. Ne, ti ja smo pričali. Pa nisu se kvalifikovali na Katovice na kraju. Zato što ni su... Za da, zato što su NA... Da, zato što su NA ekipe tipa EG i Complexity... Pain, ja mislim. Da, igrali cash cupove. Znači, znaš što je cash cup? Da. I na osnovu, na osnovu toga su dobili bodove. Na SL rankingu. Rankingu. I prestigli Astralis. E, malera. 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 Eto malera. Ali vidi, ja se izvinjam za kašanje, bit će ovoga da još. Se razumemo, zašto ali... sam rekao Astralis? Ja tokom ove prethodne godine, to su ove godine, 2022. ništa od njih nisam očekio. Nije, nemoj da lažiš. Nemoj da lažiš. Nemoj da lažiš. Nemoj da Kad smo počeli, bilo je ono, sećam se, radili smo neki turnir, nije bio Tirian turnir. Šta smo radili pa je bio Astralis, pa smo pričali ti i ja. Ne, pre Rubeta je bio. Neki turnir gde smo mi pominjali tipa Pinnacle Cup Championship, tako nešto. Ako je to, ja sam možda najveći mozak. Fanatik je osvojio turnir. Da, ali je Astralis bilo, ja, to je sećam se da smo ja i ti pričali kao, a ovo očekujemo, znamo da Astralis može, ali tako da očekivali smo nešto, dobro, ali dobro. Zanimljiv je projekat, slažem se, i mnogo mi je drago da vidim device-a ponovo na serveru, ali ne znam šta da očekujemo od ovog malog, to je meni... Ne, meni nije jasno i dalje šta oni rade. Ali da, za razliku od ove godine, slažem se, ok, možda smo imali neka očekivanja. Da. Ali niko, ja mislim da nije bio iznenađen na kraju što su oni što bili toliko loši. Dobro, ali stvar. ja ću da neću da očekujem ništa od njih. Sve što urade, ja ću se oduševiti. Da, to treba da ti bude ali životna filozofija. Ja neću ništa, Astralis, ništa. Ništa ne mora da okay. Možda, ali oduševiću se. Možda je pogrešna reč, očekujem. Ali, nadam se. Ne nadam se, nego želim da vidim šta će se desiti. Da. Jer prethodne, realno ove godine niste da gledamo Astralis uopšte. Mislim, ako je bilo moguće nekako da ih ne gledamo, pošto ni našta da bi su ličili. Osim ono nešto malo sa konfigom, realno to ni našta nije ličilo. Osim protiv Cloud9-a, kad nisi verovao. U proceru. Ali, ja mislim da zaboravljamo, device je bio... jedan od najboljih. Jeste, ne. Slušaj, vidi, mnogo oni problema i dalje imaju. Imaju. Ali me zanima da vidim šta. I mene isto. I ja ono što sam vidio, okej, nisu, ono što su igrali su tipa Elisu ili šta su igrali sad pred sam kraj godine, pa je bilo nešto, ne znam, ja i statistike su stvarno nerealne. Ono, oni pobedili, izgubili 30 device, 30 blame. Koji su to fragovi sad manje više, ali stvarno je jedan zanimljiv projekat, ali opet tu tona problema ima. Prvo i osnovno, ko će to da trenira? Oni su ostavili Kessla. Ali to, oni su šutnuli Trace-a i kao nismo zadovoljni, bit će njegov VD Kessel tu i onda izlazi vest, pa Kessel će da ostane. Šutnut ćemo Zipnixa ovako, aha, toliko para treba da mu plaćamo, toliko para za novog igrača, nećemo šutnemo Zipnixa. Config je otišao, daj da oprobamo ovog malog baza. Čekaj, nisi čuo za trenera? Šta? Pa dignut je ovaj ban. Ne znam, ali stiže. Nema šans. Pa ne, šalim se, ali čekaj, hoćete kažete da niko neće pokupiti čoveka? Pa ne, ja mislim da hoće i 100%. Mislim da posebno u današnje vreme, s obzirom na te kvalitete koje on ima, mislim da će ga neko pokupiti sigurno. Dobro, mislim skačemo, da i treba skačemo neko. Skačemo s teme na temu. Ali da, pritom, evo, oni su doveli baza, taj mali, koliko sam ja shvatio, dve godine Nigro Kantar. Ne, ono što sam ja čuo, a to je opet ovaj Huxi podcast u kojem je bio, pošto je on Danac, jel? Da. A i njihov producent, Lukas, je Danac isto. I onda bilo to pitanje Lukas za Huxi. Lukas Oksander, Gleju. Ne. Gleju je producent. Ne. I onda su pitali Huxi, s obzirom kao da je on, jel te, koliko on znao bazu.
I on kao, ja sam odigrao par nekih ono mikseva sa njim i kao, znaš, potencijal mali, sve to, sve to, kao ne znam ga ja toliko koliko je LT taj producent, kao sigurno ga bolje poznaje i sve, sve. I koliko sam ja skontao, taj mali igra još jednog Anchor, on je još jedan pasivan igrač, još jedan... Šta te čudi? Šta, ja ti kažem da oni ne znaju šta rade. Pa čekaj, ali sad ne razumem. Sad si ti kao iznenađen što Astralis radi nešto loše u okviru organizacije posle cele balade. Pa ne, okej, okay, ali... I sa konfigom, i sa device-om, i sa, mislim, ostalim igračima. Samo želim da vidim šta će... Sad me zanima šta će biti sa Astralisom. I krivo mi je što ih neće biti na kato. Isto. Jer bih htio da gledamo device-a. Da, device-a pre svega. Ja bih samo voleo da gledam device-a. Da se vrati onaj njegov način igre i eto, to bi me malo zadovoljilo. Eto. Device-u phase. Samuel. Eto ti. Vidiš, to device-u phase. Device. To je nešto što bih možda prihvatio umjesto Brokija. Nije baš isti tip snajpera, ali... Ajmo dalje. Šta, evo, želimo od Velje da čujem. Mm-hmm. Pošto je, jel te, ipak se tu osvojila jedna SLO Pro Liga, ali šta s Vitalityjem? Ne znam. Šta ne znaš, Sphinx je katastrofa. Sphinx, ja ne znam šta se dešava s njim. Sphinx je katastrofa. Ja ne znam da li on, pritom, stvarno izgleda, oni kako, kad god dođu na neki turnir i prvi meč, Sphinx, 20-30 fragova. I sad isto je on odigrao prva 2-3 meča, prve 2-3 mape, ubio. 20-30, dobio mapu 25 za Ivu, 25 on. I samo odjednom padne. Ja ne znam šta se dešava sa Sphinxom. I mene živo zanima. I ja bih stvarno voleo da Apex sedne i da pozove Snapija na telefon i da kaže, e, vidi, imam problem s ovim tvojim malim. Znaš šta je, ja mislim da nije do Sphinxa. Da ne igra dobro, ne igra. Ja, vidi, daleko od toga. Nego ja samo mislim da je Sphinx to, mnogo je slabiji i mnogo manje pokazuje nego što je pokazivo u NC-u. Meni je, na primjer, Dupri ozbiljan problem. Dupri igra jako loše celu drugu sezonu. Pa, Magisk igra dobro, solidno. Ne igra dobro, igra bolje od Duprija. Ali opet imaš taj problem gde ti realno nećeš menjati jednog od dvojice danaca. Menjaćeš obojicu ili ništa. Ili ništa, kažeš. Tako je. Tako da, šta zajvu je zajvu. Sphinxa si sad doveo, platio si ne za koliko para. I šta kao, menjaćeš Apexa. Ili ćeš da dovedeš nekog na badača, pa će Magis da vodi, ili, mislim, ne znam. Ja samo ne znam šta se deša sa Realno. Ja bih voleo da znam šta se deša. Realno, ova godina je neuspjeh za njih. A vidi, čekaj, to sam te čekao. To je nezgodno pitanje za sve ekipe. Pričali smo, Svojiću, pričali smo. Ja se sjećam podcasta, shvatio si da mi je pamćenje jača strana. Sjećam se podcasta gde smo sedeli nas trojica, gde ste me vas dvojica pitali šta treba Vitality da uradi do kraja godine. I tipa, bilo je, slagaću sad, ne znam tačno datum, znaš da mi datum i to ne idu, ali tipa neki avgust je bilo. Dobro, ajde, skati priču. Presla pro lige i rekao sam da dovedu titulu. Rekao sam jednu titulu treba da osvoje. Jednu titulu ali su osvoje. Ali to je zanimljivo pitanje za bilo koji tim svojke. Evo, ajde da se vratimo samo na trenutak na G2. Jer G2 ima uspešnu sezonu. Pa nije, imaš finale ali... Katovica, imaš titulu velikog turnira, okay. Tako? Imaš propušten major. Propušten major, da. Znači, da, kako se gleda na ovu sezonu ako si G2, recimo? I da li gledaš celu sezonu kao godinu ili dve male sezone? I to je... Pričamo o godini, pošto su ovi došli prethodnog decembra. Da, da, da. Znači, ali realno da se ne lažemo, ovo je neuspela godina. Jeste. Za G2? Ne, za Vitality. Sad se vraćamo, okay. Ali realno i za G2, ali ajde da se ne vrtimo. Dobro. Za Vitality. Jer si doveo, imaš Zonika, realno... Ne, ovo je ekipa koja mora da ide na titule. Znači, ovo je ekipa koja mora da u top 4, u ovo finala... Ovo je ekipa koja mora da ima godinu ko Faze, što je imao. Pa, sad sve te da kažem, 3-4 titule. Yes. Realno, mislim, tolike su pare uložene, to su ti igrači. Ti imaš, ajde, osim Zaivua i Sphinxa, imaš trojicu koji su osvajali major, imaju sve te titule iza sebe, tako imaju takvog trenera iza sebe. Šta je problem? A ja stvarno mislim da njima Sphinx nije kao Sphinx ne igra dobro i to je to. To je možda moglo da se kaže kad je Misuta bio tu. Ali ja mislim da i Misuta stradao iz istog razloga zbog kojeg Sphinx sada ne gleda, ja mislim da njima komunikacija je dalje katastrofa. Pa ja mislim. Katastrofa. I mislim, da je Sphinx ono imao malo više slobode, verovatno, u NC-u, pošto se tamo generalno sigurno slobodnije igra. I to je neko čak i pomenuo u nekom, neki od danas da, je pričao. Da, gde on razmišlja da krene napred ili ne i toga koči. Znam. Da su oni njega malo zauzdali, a onda on sada kada mu daju malo više prostora, sad nije ni on siguran da li treba ili ne. A s druge strane,
meni se čini da prosto ni, ajde, ja verujem da Dancima verovatno malo lakše cijela komunikacija na engleskom. Spinks je već igrao u internacionalnoj ekipi, ali ja mislim da Francuzi imaju ozbiljan problem s tim. Pa dobro, ali mislim kako to drugačije se promeni nego vremenom i pričanjem i ne znam ja, uplati kurs, pa nauči engleski. Slažem se, ali znaš i sam, kada su oni tek krenuli i ajde, to je tokom godine postalo sve bolje, ali je i Zaivu bio bleda slika sebe. Jest. Bio je nadprosečan opet, ali je bio da. Dosta slabiji nego što se... Tako da ja mislim da oni tu imaju problema. Dobro. Dobro. Vitality? Je li uspešno ili ne? Šta smo rekli na pa kraju? Pa neuspešno. Mislim da je činjenica da oni nisu odigrali playoff majora ni jednog od dva. Katastrofa za njih. Dobre, da. Ali ajde ovako, ako računamo od pola godine... Od trenutka kad su doveli Spinksa, uzeli su tu jednu titulu. Pa još gore. Jer ja mislim da zato što je kvalitet Kantera uzeli bio... Uzeli su titulu još gore. Da. Pa da, ali zato pokazali su koliko mogu i kao nisu sve ostalo osvojili još Srama gore. Srama vrati jednu... titulu. Vrati taj tu SL Pro Ligu. I ovako je nebitna, tako dugo je. Se igra i niko je ne cenu. Ne, mislim da slažem se sa Svojićem pre svega zato što je u tom drugom delu godine ili u toj drugoj polusezoni dosta više ujednačene su bile ekipe. Ne radi se tamo uopšte. Nego si ti na pola sezone jedan kroz jedan našao zamenu po pozicijama, tačno ono što tebi treba, mnogo boljeg igrača i šta si uzeo? Jesi li Pro Ligu? Koju ne bi uzeo da Zaivu nije Zaivu, da se razumemo. Pa dobro, ajde. Ajde vratite titulu. Zaivu, izvini se što si ti. Što si baš dobar. Sram ti bilo. Ne radi se o tome, nego ja mislim ako gledamo pola godine... Mislim, ne, neuspešna je sezona uopšte. Glupo je reći da je još gore, ali nije dobro. Dobro, slažem se. Okej. Okay. NC mi je zanimljiv. NC bi mogli malo da prokomentarišemo, jer NC je opet i još jedna kao ekipa kao Phase u smislu da je imao dobar prvi deo sezone. Koliko je bilo finala? Dva. Tri? Zašto meni u glavi tri? Zato što je bilo još neko manje finala. Nešto je bilo, da. Dallas, SL Pro Liga, to je protiv Phase-a, Dallas je protiv Cloud9-a i šta mi fali? Nešto je bilo još za NC, ali dobro. Ali dobro, i oni su u drugom delu godine imali igrali ovu Elizu, al tako? Šta su oni to radili? Elizu, kako god. Pa Eliza, je l' pa ne znam, ma nemam pojma kako se izgovara, da. Ali čekaj, piše se s Y. Ne, sa I. Ne, da. Okej, okay, onda je verovatno Eliza. U svakom slučaju, oni su tu došli do finala, al tako? Takođe, jel su tu na kraju uzeli? Ja se sećam da je bio neki. Ja se sećam da je bio neki. Osvojili su finale, nešto, ja mislim. Ali ja ne mogu setim da li su pobedili. Da. Nešto mi je stao mozak. U svakom slučaju, dopada mi se što je ekipa uspela da donekle održi nivo kada su izgubili realno najboljeg igrača ili najbolje ocenjenog igrača u tom trenutku po rejtingu. Da, dobro. Šta, u smislu... Održali nivo. Održali, pa dobro, nisu to finala. Da, definitivno. Nisu to bila finala kao u prvom delu godine. Ali mi se sviđa što se nisu u potpunosti raspali. Nije to kao bilo okej, sve se vrti oko Spinksa, čovek otišao i sad kao NC tier 2 ekipa. Nije. Dobro je, dopada mi se što su uspjeli da održe neki kontinuitet. E sad problem je, to sam pričao i sa Madenom na Majoru, problem je što ne umeju da spasu stvari kada kola krenu nizbrdo. I kao kada mapa ne krene po njihovom planu, oni ne mogu da pronađu kočnicu. I to je otprilike najveća boljka ekipi. Da kao ako pronađu način kako da na jednoj mapi imaju plan B, da će im biti mnogo lakše u narednoj godini. Sigurno? Da. 100%. Vidi, mislim, opet je mali uzorak, jer realno šta su oni igrali? Oni su igrali SL Pro Ligu, odigrali su katastrofa. Na Aremaru su prošli 3-0, odjednom sve to izgleda sjajno, došli na Major, ispali u kratkom roku i to je to. Oni nisu dobro, igrali... Oni su igrali 2-2, je li tako? No, oni su igrali 2-2 meč. 2-2, da. Dobro, ali opet odigrali su 5 meča, mislim. Ako ćemo bukvalno, kao što se velikih turnira tiče, oni su SL Pro Ligu grupu odigrali, 5 mečeva, Aremar 3-0, 8 i još 5, mislim, to ništa. Da, da. Tako da je opet mali uzorak, nije mali kao Navi i Nipoli sve to, ali ja prosto, ja ne vidim da Valde može da zameni to, Spinks. Da. Oni su nadomestili broj fragova sa Sampajusom, jer je Sampajus mnogo više ubija nego Hates. Ali Valde je tu kao
cela ta priča, cela ta priča kako će, kako Valde može i Valde je taj zapravo. Ne znate vi stalno meni Valdea, meni ne pije, sam, meni ne pije vodu. Da. Zar ti nisi beše neki veliki ljubitelj Valde? Ne. Ne, meni je okej Valde, ali mislim, vidi, oni su doveli, stvarno, Valde je nekada bio poznat kao jedan od najpasivnijih igrača, nekada, davno. I nije se sad to nešto mnogo promenilo, ali ti umjesto Spinksa, u ekipu koja voli tako da igra otvoreno i da traži duele šta sve ne, dovedeš Valdea. To je meni, vidi, to je stvarno... Što najgore, ti ako si Astralis i hoćeš nešto da kao unaprediš ekipu, ti dovedeš Valde i staviš ga umjesto Zibnicu. Tako je, tako je. A ti da Valde treba da zameni jednog Spinksa koji je realno to, dok nije otišao iz NCAA, bio igrač. Top 3 igrač na svetu. Slažem, pričali smo to o tome. U godini gdje je FaZe osvojio sve te titule sa igračima koje ima i Simple igra kako igra i Zajvu i sve. Spinks je delovao neverovatno. Ne može Valde njega. Ja sam ne znam ko može, realno. Pošto, problem NCAA je klasika, to smo pričali i tada. Velika riba jede malo. NCAA nije velika organizacija i opet je onda i pitanje koga oni mogu da dovedu. Ne bih rekao da je Valde taj. Da. I okej, kaže, mali je uzorak i sve, ali... Pa dovedeš nekog mlađeg klinca, nekog, pustiš ga slanca, pa neki trči, nek puca, ne mora. Nije sve ni u tome što je Valde kao, mislim, super. Valde je tu, nije neko nepoznat, ali ne možeš tu zamenu da napraviš. Mene je stvarno iznenadio pozitivno Sam Pajus. Jest. Sam Pajus, ja sam stvarno mislio da kad dođe da neće biti to toliko, da ono što on radio mu i Stridersima, da neće prolaziti na tom višem nivou. Ti si, kažeš, mali je uzorak. Ali sam pa ju stvarno izgleda sada kao prva zvezda ekipa. I to je realno, eto, to jedna od stvari, taj Movistar Riders je verovatno iznenađenje godine kako su odigrali. Mislim, koliko god to bio jedan turnir, ali oni su imali tu i ESL u Proligu su odigrali i solidno. Tako je. Oni su realno, što ti kažeš, iz ničega. I otišao Sam Pajus, jel smo čuli od tad za Movistar? Ne, igrali su s ovima. Ne, ali kao, ne, znam da su da, ali kao bukvalno su nestali sa mape. Hoću da kažem, dobro. Da to dobra stvar za NC, da nije dozvolio da im se desi slična stvar, kao i Špancima. Ali dobro, evo, pomenuo si, dovesti mlade nabadače, ne mora to da bude neko veliko ime, recept kojim se vodi OG. Kako vidite domete OG-a u 2023. Da. Jer kao dolaze na posljednji turnir u godini, svi pričaju da im tu i nije mesto, u top 8, oni su tu višak, oni ljudi prođu u polufinale. Mogu samo da se vratim na NC na sekundu. Može. Config. Dobro. Config u NC. Vidi, prototip Spinksa. Znači mi to, pa nije dobro. Baš. Ali, da, malo ali, više mozga ima Spinksa, ali to je to. Misliš van servera. Misliš van servera. Ne bi dobio batine, ne jedno. Nego da se vrati po red. Ne, ja ću se vratim. Ali, šta si rekao OG? Pa eto, to sam pomenuo nešto ranije. Koliko sam ja shvatio, OG traži novu pušku. I ja sam nešto čuo Fiku. Ja mislim isto, da, ja mislim isto za Fiku, a pre svega zato što im je Neofrag uzeo te uloge i u momentu kada je došao, nije izgledao najbolji Neofrag. Mislim da je Fiku mnogo bolje izgledao kada je došao, kako vreme prolazi, Neofrag izgleda sve bolje i bolje. A Fiku je nekako pao. I mislim da traže pušku u zamenu za Fikua. I eto, i Config bi možda zašto ne. Ja ne mogu odradim, a? Mislim malo da... Možeš ti svojih što promeniš bole leđa. Ali ja sam iskren da budem, evo prvi, mogu evo javno da se izvinim i Nexi i svima, ja ništa nisam očekivao od njih na Blastu. Sad na World Finalu. Da, pa ništa. Malo ko jeste. Ja sam mislio da će oni, iskren da budem sad, možda će mnogi ljudi da me zamrze zbog ovoga, ali ja sam mislio da će oni G2 da budu kanta za nabijanje. Ono, ajde da odigramo samo da nabijemo statistiku. Ne bukvalno, ali stvarno sam mislio da ništa neće pokazati. Ali to je ona klasična priča. Niko ništa nije očekivao, pa da, ni oni sami. Da. I onda u situaciji gde opet ajde dolazi taj Heroic sa Stendinom i Navi i šta ne, ti ne očekuješ to, ništa, da, došao si, nikakvog pritiska nema. Ja mislim da su oni već negde i pre Abu Dhabija verovatno odlučili da nešto, mora da se menja. Tako da ne znam. Nexa je pomenuo u intervju da li pre Abu Dhabija ili posle Abu Dhabija, ali to je verovatno njihov najglavni problem. Kaže, teško je kada u ekipi svi hoće da budu zvezde. Jeste. Oni sve igrače koji su doveli su bili zvezde u svojim ekipama. Fiko je bio zvezda u Agu, Neofrag je bio zvezda u Sinersima, Dexter je zvezda i Flames je zvezda. Tako da je to ozbiljan problem, ali koga onda dovesti? Valdea. Eto, samo to je malo provereno rešenje. Da ne budemo mnogo gori,
ali da ne budemo najbolji. Ne, ali ne znam. Valdemar. Ne znam šta da očekujemo. Najveći problem sa OG-em je kao i ove godine, kao i prethodne godine, i pre nego što je Nexa došao, što oni igraju turnire na kašičicu. Da. Oni Jeste. Igraju Blast i na Blastu budu dobri, ali za sve ostale turnire treba da se kvalifikuju, a opet cenim da ni mnogo bolje ekipe od OG-a da moraju da igraju kvalifikacije kao ne oni, da. Ne bi tek tako prošli na svaki turnir. Tako da, ne znam. Ne znam šta sam. Ja sam uzbuđen za OG. Slažem se da bi ja, ali slažem se da je negde diskutabilno kao dokle, kako će izgledati, ali ono što meni ostavlja najveći utisak jeste koliko je Nemanja Isaković dobar. Jest. Dakle, ne samo sad ovde u OG-u, već i u prethodnim ekipama, jer ti gde god da si ga stavio, on je podizao tim na viši nivo. I tako je to sad i sa OG-em, kakav god da je sastav ponuđen Nemanje, odnosno sa kim god da radi, svaka čast i neverovatno koliko su svi timovi zapravo dobili dovođenjem Nemanje Isakovića, mislim da je to i rekla i Vladislava u onom intervju. I eto, svaka čast za Nexu, nadamo se samo najboljem u 2023. Mogu ja pomenuti jednu ekipu? Može, samo napred. Heroik. Ne, što, Heroik ja mislim da je zapravo ono, pobednik ovog drugog dela sezone. Just. Jer su uzeli titulu, igrali finale majora, sve, i oni napravili promenu kad niko nije očekivao i doveli igrača, baš iz tog razloga. I na bolje za divno čudo. I na bolje. Tako da možemo mi da ne volimo Heroik ili Kadiana lično ili šta god koliko hoćemo, ali oni prave poteze. I oni su verovatno pobednici ovog od letnje pauze do kraja godine. Jer mislim, nema šta, oni su najbolje završili godinu. Da zanemarimo Abu Dhabi jer su tamo otišli sa Stendinom. Šta se tu desilo, zašto tam nije išao, ne znam. A to je za reskočiti. Ko zna, mislim, oni kažu da su znali još i u Kopenhagenu da on neće igrati Abu Dhabi. Da li je to neki dobro, ono, videli u pola godine, aha, tad je turnir, ljudi, zakazali proštenje neko. Zimovanje. Pa ne, ali mislim, ko zna. Ali ja stvarno mislim, sve pohvale za Heroik. Just. I ne samo to šta rezultati, nego kako igraju. Igraju, oni igraju uzbudljiv kanter. Igraju ja dobar bi... kanter i igraju uzbudljiv kanter. Da, ja bi pogotovo, da. Ja bi je zabavno gledati kao Spinksa u prvom delu godine. Jest. Ja bi stvarno dobro igrao. I odmah sam skinuo njegov CFG posle, nije pomoglo mnogo. Ali stvarno, što kažeš, napravili su izmenu gde realno niko nije očekivao. Koliko god su stvarno statistike Refresha tada bile na lanu jako, jako slabe, Refresh nije loše igrao i bilo je i ono, i onih 1-5 protiv Liquida i ne znam šta. Ali su napravili promenu, videli da ne ide i stvarno, apsolutno su pobjednici ovog drugog dela godine. I ja mislim da će biti sasvim sigurno Heroika još u 2023. Sad koliko titula i šta će osvajati, ne znam. Ali mislim da će biti tu pri vrhu. Mi imamo u drugom delu godine sve različite osvajače titula, ali tako? Je, to mi je mnogo drago. Da, nemamo da ni jednog koje dva puta osvojio. To. Mi malo pre smo videli, ali... Da. Mislim da je možda čak i ono malo pre što smo pokazivali. Da, mnogo je uzbudljivije, rekao bih, ova druga. Mislim, gledaj, ja stvarno mnogo volim FaZe. I meni je mnogo drago kad vidim da FaZe podigne titulu, podigne trofej. Ali ovaj drugi deo godine ti bukvalno ulaziš u turnir. I ne znaš ko će dosvojiti. E, a evo, odlična tema za razgovor. Dakle, kako sad vidite scenu? Ajde, malo smo išli onako, da kažem, po ekipama i davali neke prognoze i možemo da se vratimo kasnije na to. Ali kako ti vidiš taj moment? Jer se ja slažem sa tobom i ljudi koji gledaju sa strane, kada me pitaju kao šta se dešava, ko je favorit u Brazilu, ko je došao do pobede, koji nemaju veze s kanterom, ja onda ispričam i oni kao, to je super, ne postoji, ja sam favorit i svako može da dođe do titule. No. Da li je to dobro za scenu? Pa ja mislim da jeste. Samo što je pitanje, sad vidjet ćemo, zavisnosti od koga pitaš, evo koliko sam shvatio iz priče još i kad je Kasad bio u podcastu, ako njega pitaš, sve ekipe su loše. Okay, ja mislim ja da nije da razumem. Ali ja mislim da nije tako. Ja mislim da su samo sve ekipe dobre. Ili opet, nijedna ekipa, mnogo mi je bolje kada ulaziš u turnir i znaš da FaZe neće osvojiti. Jer stvarno je bila prva polovina godine u koji god turnir da krene FaZe će ga osvojiti. A neće, svaki... A FaZe će ga osvojiti. Ko će nisi da... otpisivo Navi. A tako? Dobro, ali dobro, ima si FaZe i Navi. Jel da, tako? Da. Ko će osvojiti sve turnire, FaZe ili Navi. Koga ćemo gledati u finalu, FaZe ili Navi. Da. I bio je tu, ajde, Cloud9 je osvojio Dallas. I mislim, okej, okay, to je druga polovina, nije ni bitno. Ali mnogo je zanimljivije.
Makar meni. Slažem se da je zanimljivije i meni je zanimljivije, ali imam utisak da ne postoji ta jedna ekipa. Si ti prošli ili si nekom kastu pričao, kako se zove onaj što vuče tempo za trku? Pacemaker. Pacemaker. Oko toga je i nastala priča, da, pacemaker. Dakle, meni tako mi se čini. Dakle, kad je postao Australija, svi su hteli da igraju kao Australis. Svi su hteli da dosegnu njihov nivo igre. A sad, šta, ko se bolje prilagodio na vremensku zonu, dođe i strči, podeli dve, tri glave. Dobro, i kao, ali to znaš, pričaš o Riju konkretno. Ne, okej, ne, dao sam sad primer za Rio, okej, ali, okay, ali realno, pričamo o celom drugom delu godine. Kapiram šta hoćeš da kažeš, ali opet, mislim, i kada nema tog jasnog favorita, ne možeš da mi kažeš da meni treba neki protivnik da bi ja bio motivisan da uzmem pare i budem najbolji na svetu, mislim. Ne, ali postoji nivo, uvek je dobro kad ti u nekom timu, recimo imaš, pričamo o fudbalu. Dobro. Nebitno. Kad imaš dvojicu ili jednog koji se ističe i koji prosto vuče sve druge da budu bolji, bez obzira kakvi su ovi drugi protivnici, prosto vučete taj neko ko je bolji od tebe i od tebe zahteva da budeš bolji. Mislim, to je ono, dobro, da. Svaki dokumentarac o, ne znam, Jordanu Bryantu potvrđuje takve stvari. Ali mislim da to trenutno ne postoji. I sad, kao primer za tako nešto možemo da uzmemo, ne znam, jedan Spirit koji dođe i izgleda neverovatno na majoru, igraju jedan od najlepših za mene kantera koji sam tamo gledao, ali posle toga tako izgube od vamo tamo neki turnir, ne znam šta sam sad gledao, nešto skoro su izgubili, da, isto nešto. Da, one i konferencije. Tako je. Dakle, to dođu tako, ali različito, ali moraš, prosto moraš, pa o tome se radi, ne možeš baš sve isto da gledaš. Jedno je da ti odeš na major koji je sigurno ono, pod lupom u smislu da su se jako, jako dobro spremali za to, iščekivali i sve, otišli tamo, odigrali dobar kanter i neki tamo online konferencije, kvalifikacije i sve ostalo. Slažem kad već pričamo o Spiritu. Ali ajde daj, ja mislim, primjer, eto, Spirit će biti zanimljiva ekipa za gledanje, ja očekujem od njih i u narednoj godini. Navijam za Spirit. I svaka čast Spiritu što su nadoknadili odlazak Dextera, kao da nikome, da, kao da nikome nije falio. Zvezda ekipe. Nismo imali. Kao da nikome nije falio. Pritom, oni su nam domaća ekipa. Spirit, tako je, koliko tako ja znam, se preselio u Srbiju. Tako je, da, navijamo za naš. Navijamo za Nexu i za Spirit. Wonderfulović i ostali. Da, ali ne, stvarno je... Smešno, a? Zanimljiv je Spirit i opet... ja kao neko ko obožava Čopera... Ćemo dalje, nastavimo Čoperić. Da. Ko obožava Čopera, mnogo mi je drago da vidim da su uspjeli upravo to da nadoknade i da su ovi klinci stvarno krenuli da igraju jako dobro. Wonderful nije, ne znam, koji igrač, u smislu da nije, ne znam, top 10 snajpera, ali radi svoj posao odlično, imaš tu Sirena, imaš Pacija, tako da je, da, dosta veliki znak pitanja šta to Spirit radi mimo majora, ali što se tiče kad dođu na major, još kad dođu na major, na stage, u playoff. Da, to izgleda je, kao da igri od kuća, znaš, da, kao da sedi u svoje stavice. Lagan, gledaš onog Magixa, druže, ne možeš duela. Eto, ali to su ove zanimljive statistike koje izbacuje HLTV sad pre kraj godine. Magix je najbolji igrač. Magix. Je najbolji, to jest igrač koji je igrač koji za najviše podigao rating. Tako je, koji se najviše napredovao u odnosu na prethodnu godinu. I to ne malo. Da. On je bio jedan od gorih LAN igrača prethodne godine, tipa 0.89 rating, čini mi se, a sad je na nekih 1.12. To je ono ozbiljan skok. Ozbiljan skok, da. I generalno, mislim, meni je taj Spirit ne kao što su došli ovde i to, nego oni, kažeš, oni igraju dobar kanter. Oni igraju dobar kanter. I isto statistika koja, ok, nisu ga računali, ali ne znam svi da izbacili statistiku za najbolje pištolj igrače. I Twist je bio prvi, ali su računali samo igrače koji imaju top, to jest preko 50 mapa protiv top, ne znam, 20 ekipa, ali tipa slagaću te Magix na 35 mapa ima tipa 1.50 rating na pištoljci. Što je za 0.12, 0.13 više od prvog, tako da kažem, nije isti rezultat s obzirom da je manje mapa, nije isti uzorak, ali... Pazi! Ovo što ti kažeš, mislim, ja sigurno da možda ima donekle toga, rekao si, vremenske zone i sve to, na primjer, zašto je FaZe ispao, kako je ispao i tako ne, to. Ja sam to dao samo ne, kao primjer. Ne, znam. Hoću reći, sve to nešto je ušlo u igru da outsidersi uzmu major. Uh-huh. Ja, meni ne bi bilo nemoguće da neki Spirit uzme Pariz ili koji god da je drugi major godine. Meni to uopšte ne bi bilo nemoguće. Major u Beogradu. Recimo. Jer ja, mislim, kad gledam Outsiders i Spirit, ja bih rekao da su oni vrlo slično kvaliteta. Ako Spirit možda čak nije ni malo jača ekipa. Da. Individualno, ono. Možio bih se. Može. Tako da, eto, bit će zanimljivo gledati jedan Spirit. Ekipa koju ste teo pomenem, pa smo krenuli u Heroiku i tako dalje, šta je s Nipom?
Šta ćemo s Nipom koji navodno dovodi hetrika? Da. E, ja sam iskreno da budem onako poprilično šokiran. Pre svega što je, mislim, makar meni, taj hetrik ozbiljan rizik. Jer mi smo gledali njega, ne znam šta je igra umjesto Simpla. Blast je neki bio. Ne, ja mislim da je neki Blast, da Blast bio. I nije odigrao ništa loše. Odigrao je solidno. Grupe ovaj fall. Yes. Odigrao je solidno hetrik, ali nije hetrik Monesi. Nije, ali mislim da oni ni ne traže to. Ali nije loš. Ne, kažem da je loš, ali opet mislim da će Nip morati baš da odrši kesu da bi doveo hetrika. Jer mislim da je Navi naučio, ok, Monesi, evo, čovjek MVP, osvojio titulu, ne znam ja šta, očigledno da rade odličan posao sa tim mladim momcima i ja čisto sumnjam da će oni moći za male pare da ga uzmu, a treba imati na umu da su oni koliko milijuna nešto dali za device. Ja sam, ne znam, nemam uvid u financije Nipa, ali vidi. Pa koliko misliš da može da košta hetrik? Ako znamo da je Monesi koštao 600.000. Ako Monesi koštao 600.000, pa ja vidi sa inflacijom i čime sve ne, ja ne bih dao hetrika ispod 500. Uf, pa daj ti se. Ne, šta? Ne, previše. Šta? Nema šans. Ti si prelud. Ja sve preko meni. Pritom ti ga ceniš još više nego ja. Ti kažeš svojke, ti da je baš da, ali, Joana ga ne cenim. Ali mislim da možda čak i ti preteruješ. Ja, ako je Monesi 600, sve preko 300 mi je ludo. Ja bih rekao 200.000, 250 u vrh glave. Dobro, eto i 300 da daš. Mislim, sad mi kao ovde zbacujemo se ciframa, ono, kao da je ništa. Ali ako jedan Monesi vredi, a Monesi je, mislim, vratimo film u nazad godinu dana, pričaju su i o Monesiju. Pa ono... da, ko priča o hetriku? Pa o tome pa, zato, pa, da, ali mi se... 500? Pa dobro, ja sam sad možda malo lupio cifru. Ali ne vidim, dobro, ali veliko je svakako veliki rizik. Ali je sigurno bolji potez nego da Rez bude snajper. To dobro, mogu da potpišem. Mislim, ja se nadam da se to više ne dovodi u pitanje. Je... Ako pričamo o Rezu snajperu, onda da, ja sam slobodan igrač. Vidi. Pa i da ćemo za 50.000 za neka steš za 500 mića. Ne, da, vidi. Poklopim kako se. Kako ćeš ja ću, ti to da iskombinuješ? Od kuće ću ja ću Sirsona da radim samo malo. Maskica od kuće i a kad samo... moraš na LAN, a treba kasteš. A tu je Milan u stvari, šta? Tu je Mikica, Miki, nema šta. Sreće, onda sreće. Tako sam ja izgovorio Mikica. Eto, ja sam rekao Miki. A vidi, znači, čuo ja sam, rekao, da, ja sam, mislio sam da ćeš kažeš Mikica, onda sam htio da ponovim i eto. Ali, čini mi se da opet imaš neke, dobro, ovo je sad možda vraćamo se na onu Valdemara priču, ali imaš Manto, s kim je Aleksi bi radio. Imaš Hejica koji je slobodan igrač. Što znaš ili s Mantovom? Te čovjek nestao... Gde je Kasad koji je pričao ko će biti bolji u G2 od Monesija, evo ti Manto. Ja se sjećam, prošle godine je bilo, možda čak tako negde. Češ da ga zovem sad da pitam? Ne moraš da ga zoveš, ali sjećam se tačno konverzacije gde on, mislim, ok, dao je primjer sad, da ne bude da... Ali, što? Manto je radio sa Aleksi Bijem. I to je jako dugo radio sa Aleksi Bijem u OG-u. Što? Meni se dopada ideja za hetrika. Mislim, to je, znaš, to je način da jednom mladom igraču daš šansu, ali sad malo se vraćam i na Navi. Ja negde nisam stigao da kažem. Ja vidim Navi da će u ogromnoj meri da se menja ako to ne budu dobri rezultati u prvom delu godine. Šta pod time podrazumevam? Podrazumevam da je perfekto već dugo loš i podrazumevam da SDY ne ulazi u priču i podrazumevam da će ostati eventualno Simple i Electronic u nekom duelu. I vidi, ni bit nije bit. Nije to ta headshot mašina koju smo gledali pre godinu dana u prethodnoj godini kada je bio rookie, ali ne znam šta. Okej. Mislim da je on je mlad, treba mu dati vremena. Jo, okej, mogu i to da razumem. Ali mislim da će Navi minimum menjati dva igrača. Ako to ne budu rezultati, a ja ne vidim da će biti rezultati, i mislim da će se to dobro, desiti. Dobro, ali šta hoćeš da kažeš? Hoću da kažem da će sigurno biti mesta za ne može hetrik da dođe umesto Simpla, sve mi je jasno, ali će sigurno biti tu prostora za neke mlade igrače, a sad hetrik u Nipu je dobro rešenje jer ne verujem da će koštati para koliko si ti... Pa dobro, i 300.000 nije mala cifra. Ma i 300.000 je previše. Posle device-a koji ti je presedeo na klupi i ko zna koliko para uzeo, pored još... Opet kažem, mi ovdje lupetamo cifre, nemamo pojma. Nemamo. Ali u mojoj glavi, ako Monesi vredi 600.000, ti si rekao 300, ja sam zbog... Ja sam rekao preko 300 bi sve bila ludost. Ja razmišljam 150-200.000, pa lafam. Ako je Monesi... Jer ja mislim da hetrik uopšte nije loš, ali on nije Monesi. I to je svima jasno.
A opet vredi nešto. Ja mislim da mi smo imali prilike gledamo, eto, pazi, to ti je situacija kao sa, nije baš, ali kao sa Niplom. On je došao, odigrao par mapa i oni su nešto dobili, nešto izgubili, ali nijednog trenutka nije bilo, hat-trick, nije simple i oni izgubili. Ne, hat-trick je odigrao dobro. Tako da ja mislim da, ja svako mislim da oni prave pravi potez, ako njega dovode. Dobro, ajde. Meni to zvuči okej. Okay. Rez neće meni to zvuči okej, okay, stvarno. Ali dobro, evo, gle sad ovo. Gle. Dovedeš hat-tricka. Dobro. I opet prođeš 6 mjeseci i ništa ne uradiš. Šta onda? Ne znam. Rez, čovjek ući će u 45. U postavi Nipa, ja ne znam. Izmučen. Bukvalno, menja i in-game lidere, menja enkore, menja i šta god da promeniš isto, ništa oni, realno. I šta, mislim, šta ti očekuješ od Nipa sa hat-trickom u narednoj godini? Pa, svakako bolje nego ove godine. Dobro, šta znači bolje? Šta, playoff jednog turnira? Pa neki top 4, nešto. Ha, da, par puta. Možda neka titula da se uzme, ali mislim. Ja sam mislio da niko neće upaliti ovo sa Lexibijem, jer rekao sam o Lexibiju sve što sam već imao. Da, da. Ali deluje da zapravo njima tu nešto leži. U smislu da... Gleda, leglo je na Majoru pogotovo. Baš je leglo, ono, Lexibij. Dobro, bili su 3-0. Legli. Bili su 3-0 pa 0-3, pa ne može sve. Klik je ono, ludilo. Ne znam, zato i kažem, ja sam vas pitao više nego ja da kao šta možemo očekati od Nipa. Ja od Nipa odavno ja ne očekujem toliko nelogičnih poteza, mislim slično koji za Astralis. Znaš, izgubiš, bar ja, izgubim nekako poštovanje prema organizaciji, ne navijam toliko za njih kao ranije. Nip je legendarna ekipa i organizacija. Tako je, da. Tako je. I mislim da su oni pokupili sve simpatije svih navijača sveta u prethodnih 20 godina, ali ovo što rade u poslednje vreme jednostavno nema smisla. Šta? Ne. Neku statistiku ili? Da. Tako da, sad i Aleksi i dobro, konačno su se otarasili ozloglašenog AVP-a i sad da vidimo koga će da tu dovedu. Hat-trick meni deluje kao dobra solucija, ali ne vidim da su to trofeji. Ne vidim da je to najbolja ekipa na svetu. Ne vidim da je to major šampion. Slažem se s tobom. Neki top 4, ako se ubode neko finale ili titula na nekom manjem turniru, ali tipa Katowice, Köln, major, mislim da je to no za Nipa. Gledam, znam da sam nekoj ekipi sam hteo da pričamo, ali nisam znao koje pa sam morao da. Maus. Maus. Bravo, prošao mi kroz glavu. Bravo. Mislim da je za Maus sljedeća godina biti ili ne biti. Dakle, oni što su doveli ove iz akademijske ekipe i sve to, cijela priča i sve što su radili, bilo je toplo hladno. Bilo je okej, okay, a opet s druge strane, ništa oni tu pretrano nisu napravili. Da ne? I isto se može reći za svakog od njih. Sersion je bio na momentu odličan, a opet i nije bio ništa. JDC isto, Torži pogotovo. Ja stvarno mislim oni ili će da budu, ono, sad je vreme da se pokaže konstantno. Imali su par dobrih turnira, imali su par loših turnira. Ja opet ne očekujem ništa od Mauza. Ali je realno 2023. ta godina. Ili će da budu konstantno dobri sada ili neće. E, a vidiš, ja to, neće ne bih, ja to samo možda ne bih nazvao biti ili ne biti situacijom. To bih rekao za Vitality, koji je uložio neke ludačke pare i ono, ili će biti titule ili je katastrofa biznis potez. Možda biti ili ne biti za petorku ovo. Ako... Ok, ali hoću kažem za organizaciju, to ne mora nužno bude loša stvar. Znaš, ne naprave oni rezultate, dođe neki Nip, nije im dobar hat-trick, pa uzmu nekog iz Toržija iz Mauza, dođe neko sa strane, pokupi JDC-a, Xershana. Tako da mislim da je Mauz povukao sjajne poteze za organizaciju. Ne, ja više mislim takmičarski, ne ono, svaka čast njima za to, akademiju celu i sve. Ali takmičarski, jer oni su opet i prošli u neki playoff Kelna, stigli do nekog playoffa majora, top dakle... 4. Ima tu dobrih rezultata. Ali to je svake godine za Maus. Kako pa nekako, nije baš. Top 4 na majoru nije. Nije, nije. Ali okej, okay, da, tu se nađe neki playoff. Da, to je onaj Maus koji ne dolazi do finala, ali onda je jedan turnir, bam, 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 sve polupaju, je sada proliga i nešto dođe do finala ili osvoje. To što ti pričaš je više onaj Maus sa Kariganom i Ropsom. Ne, zato kažem, jednom godišnje Maus tu nešto poludi i kao pokažu potencijal i onda ne, pa zato je pričam, zato što je Maus tada bio, kao da kažeš, nisu nikad bili najjača ekipa na svetu, ali su uzeli par turnira sa Kariganom i Ropsom.
Dobro. Njih logično više nema i mogu da zaborave na to, ali kao što ti kažeš, povukli dobre poteze i sve to i pričalo se o njima, stiže akademska ekipa, oni su osvojili sve što se u tim akademskim ligama može osvojiti, koliko su uzeli 3-4 titule. Da, na IV play. Tako je. Da. I opet pokazali su da može to da funkcioniše. Mene sad zanima, zato mi je u smislu, oni će ili biti opet dobri ove godine u smislu ovo što smo rekli za NIP, manje više, da. Ili ništa. Dobro, prognoza, hoće ili neće? Ništa. Od Mauza? Ništa. A ne očekuješ ništa. Ne. Ja očekujem standardno dobrog Frozena, ali izuzev toga... A. Da, ja mislim da neće napraviti te rezultate. Kao? Moraju da menjaju snajpera. Stvarno moraju da menjaju snajpera. I? Ali ekipa za koju, ono, mogu da vidim da... Sada znam, dok smo planirali podcast da traje? Što... Pa do nove godine sve je se zove da radiš i podcast ili ne? Pa čekaj da se izujem. Da se raspisaš, ono, da. 9. Ne, ne, ali realno ono što je... Mislim, pričali smo o ekipama i logično i sve i očekivanja, dobro. Ali ko će biti najbolji igrač ove godine? A, možemo malo individualno. Wow. Aha. Ča? Minut ćutanja da razmislimo svi zajedno. Spremio sam i to, Saš. Ono... Saša? Saš. Ha, da li će biti Saša? Piši Saš. Ja bih prerekao za Ivu nego Saša. Ne. Ne znači Saša. Ne bih dao prednost. Nisam siguran. Preko Simpla. Ja mislim da je i statistički, a opet i po turnirima jel može se desi, radio više. Jel može se desi neka puška da bude prva Zvojića? Pa koja? Pa, znaš šta, ne, malo sigurno je... jedan od njih dvojice. Ja mislim da je sad opet... to htio ti kažem, malo je nelogično da imaš ekipu koja je osvojila 4 turnira u toku kalendarske godine. Pa dobro, ali 4. Razumem, ali nemaš jednu, ali razumem. 4, tako, 4 sljedeća je, sljedeća je 1. Znam. Sljedeća ali ekipa je 1 turnir, ne 2. Ali nemaš istinsku zvezdu ti u toj ekipi koja ima 1.50 rating svaki turnir. Ne, i... ne, nego imaš mnogo zvezda. Mnogo zvezda, da. Jer oni su osvojili 4 titule, oni su imali 4 različite MVP-a. Sve razumem, Brock je bio 2 puta valjda. Ili neko je bio 2 puta. Moguće, Brock je 2 puta Robs i Rain. Možda da. Twist nije bio, moguće. Da, i, Twist. Ok, i Brock i ne može, ok. Iako je pokupio 2 MVP titule, ne može da pokupi najboljeg, za najboljeg igrača sveta. Ok, jasno je. Da. Dobro, zbog prosto kontinuiteta, konstantnosti. Ali, da li možeš Twista da staviš u tu trku? Vidi, meni je Twist... Ja očekujem da će sva trojica... Robs, Broki i... Opa, mi to pravimo. Može. Ja očekujem da će i Broki i Twist i Robs 10. Biti u top 10. Da. Sigurno. Broki i Twist, da. Ne bi me čudilo da tipa i dvojica od trojice budu u top 5. Tipa, ne znam, treći i peti. Lupa brojeve, ali... Twist će biti. Da. Ja, meni je dobro. Ne bi me čudilo ni da Rain bude u top 20. Top 20, da. Top 20? Ma da, pa dobro, da. Da. Ali... Top 2 se zna. Ja, samo je pitanje ko je tu. E sad ja, malo bi nam pomoglo ono, cela ona lista igrača, sad statistički kao, pa da se prisjetimo nekih, na primjer, jedan Xerato. Xerato koliko mora u top 20. Da je Furia... Ne. Xerato mora u top 20. Ne. I više, Xerato, mora u top 10 Xerato, sigurno. Xerato, ja bih rekao, ako već pravimo mi top listu, 10, da. Xerato je meni tipa top 8 igrača. Evo, zaborili smo na Šira. Ne, nisu. Širo. Mislim, ja nisam. Širo je realno top 5? Širo je top 5. Širo je top 5. Pa dobro, meni se dopada ovih top 5, samo Xerato, na primjer, umjesto... Ja sad ne znam kako je najlakše da mi ovo Xerato krenemo da radimo, iskreno. A da, zato kažem. Aha, umjesto egzama. Jer, biće teško. Da, nisam siguran da možemo. Ajde da probamo. Ne, možemo. Pa 2 od 3, šta? Ne, ali pazi, možemo... Ali... Ono, da sastavimo top 20 listu. Ne, ajmo top 5 bar, a? Jel možemo top 5 da ne idemo, bar trajaće stvarno do nove godine. A daj top 10, ako znamo već dvojicu od top, onda pravimo samo listu za 3, daj top 10, ajde, brzinski da to, ajde. Ako ima vremena. Jedno čekam da vidim kako ćemo se složimo, ajmo, 10. mesto, šta ti kažeš? A zato i kažem, treba nam ovo... Ne, možemo da kažemo, ne. Ne, ali realno moramo da idemo od 1, zato i kažem, okay. To je način na koji ovo, jer mi ne možemo, krenemo unazad, mislim. Evo, gledaj, ja ću da kažem otprilike moju listu, može. Ne, kreni od 1. Od 1. Pa samo jedan daj. Sad, aha, samo... Da svako da kao komu je prvi, pa da napravimo neki konsenzus. Aha, meni je Simple prvi. Kako god da je godina, opet je Simple i opet je... Meni...
Simple i Zaivu su toliko bili dobri prethodnih godina. Dobro, da. I u ovoj su bili ispod tog nivoa. I onda ne mogu da verujem da nije, da se nije izrodio neki treći igrač koji će pokupiti tu titulu. I da jer to bi onda značilo da mora da se pomirim sa činjenicom da je godina bila baš loša. Mislim, loša. Da nijedan igrač nije toliko blistao. Individualno. Ali nije ni to baš tačno. Stavi BLMF-a na prvo mesto. Da, ko, BLMF će biti u top 10. BLMF ako bude... Šta? U top 10 igrača. BLMF, ja, nema šta se bude u top 20. Šta? Top Aj se opravljamo ti ja. Da neće biti u top 20. Pazi, da se svojke... U top 10 smo... Čekaj, šta se gledite, skladite sa top 20 ili top 10? Šta se skladimo? Šta, hoćeš na pola da se nađemo u top 15? Samo nemoj u klopu. Ne, nikako. Nemoj u klopu sa svojićem. Nikako. Za malo juče u obrenost da modem da bi... hoćeš u top 15. Pazi, možda sam, ajde, možda sam pretjerao. Sigurno, vidi, BLMF, sigurno sa statistikama koje ima kakav god. Ne, ali dobro, vidi, nije kao, aha, ovaj rating, to mesto na svetu. Znam da nije. HLTV ima tu opet neki odabir. I njima su kao titule i sve to bitne. I šta je Astrali su, šta je Astrali su radio? Dobro, a šta je navio svoj? Vidi, ja mogu da vidim svet u kojem BLMF uzima neko 17. mesto na svetu. Ali ajde se ne bavimo BLMF-om. Dakle, on je rekao Simple. Da. Evo vidjet ćeš. Evo zvaću te u momentu kada BLMF, kada se bude pojavila njegova glava. Evo vidjet ću, zovem te i priču. Ako bude top 10, ti si rekao top 10? Ma nema šansa. Veljo, sada ti napravim 10 igrača boljih od njega. Ma svojke, ja mogu, vidi, slušaj me, ja mogu 20 igrača boljih od njega da ti napravim. Ne, da ti napravim 10 igrača koji su bili bolji ove godine i da se složi sa mnom. Dobro, ali ja mislim da će biti u top 10. Ako ne može. Ne može. Top 15, eto, bit će top 15. Imaš, ajde, okej. Neće biti top 15. Zanimljivo. Eto, pa pomenuli smo četvoricu iz Fejza, koji će sva četvorica biti ispred njega. Hoćemo da klipujemo i onda kad bude izbacili zapravo. Imamo četvoricu iz Fejza, sva četvorica će biti ispred njega. Samo, molim te, želim da me razumeš. Ja bih voleo da je taj čovjek što dalje od top 20. Ma ne radi se o tome uopšte. Ja bih istinski voleo. Ali hoću ti dokažem da nema šanse. Taj čovjek vidi top 20 samo na HLTV. Ja tebi ne govorim nema šanse zato što ja to neću, nego zato što ne može. Ja stvarno mislim da... Dobro. Imaš četvoricu iz Fejza koji će sigurno biti ispred njega. Dobro. Realno. Rain sa svojim MVP-em sa Majora će sigurno biti ispred njega. Jer ni ostatak godine nije kao da je Rain, ok, imao je neki loš turnir, ali je odigrao dobro. Dobro. Ova trojica da ne pričamo. Imaš Simpla, imaš Zaivua, to je šest ljudi. Imaš Nikolu, imaš Xerata, imaš Monesija. Imaš Exela, imaš Shira. Iskopaću ti još 4 igrača, neće biti u top 15. U top 10 sigurno neće biti. U top 15 sigurno. Sphinx ide u top 10 sigurno. To što je on odigrao drugi deo godine loše, ne možeš tek tako da od... Nisam siguran svojke. Ja Sphinxu ne bi dao. Nisam ni ja siguran, ne bih kod nije dao. Zato što 6 meseci ništa ne igrao. Da, ne možeš. A 6 meseci je bio top 3. Dobro. Ne, jeste, ali je sljedećih 6 meseci bio top 50. Da. Nije bio top 20. Nije bio top 50. Nije bio top 50. Čekaj, svojke, Sphinx je baš bio loš. Sphinx je neki... Sphinx je bio loši od Misute u Vitality-u. Nije. Statistički jeste. Sphinx je bio loši od Misute. Jeste. Loš je bio. Loš. Ajde, vrati mi onu statistiku, molim te, igrača i njihove brojke. Ja kapiram da je sigurno to neka ono polovina. Gde je Sphinx? 1-10. Hoćeš da mi kažeš da je bio loši od Misute i da je bio toliko dobar. Okej. Okay. Polovinu godine. Ne, nego je... Da se to na kraju... Ali... Jekinder, evo ga, bravo. Jekinder. Vidiš, hvala mi to. Stavn, na primjer. Da. Hunter. Hoćeš još igrača koji sigurno idu ispred. Eto. Ispred BLMF-a. Nađe se to mesto, verujem. Ma kako? Dobro, BLMF je odneo svu pažnju izgleda ovog rankiranja. Hoćemo da se pozabavimo ovim ili da batalimo? Top 5, a? Izgleda pretežko. Da, aj prvo top 5. Šta kažeš, Simple? Pa kažem Simple. Znaš kako kažu? Ja bukvalno ne znam šta da kažem. Ko je svoju Euroviziju? Aha. Okay. Čak i meni malo trebalo. Kako to veze ima se uopće? A ne. Okay. Ne, ne, simple pravi. Pa. Pa mislim ili simple i Zaivu, rekao si tako ti, je. Nema trećeg. Pa ja mislim da ne. Ja bih voleo Zaivu. Ili čak... Kažeš Shira.
Eto, čak bi možda kažeš, voleo neko treće. Da voleo bi da bude neko ko nije. Nisu mi bili na svom nivou, ali razumeš? Vidi, to je sad pitanje isto kako oni to gledaju, kako sa HLTV gledaju. Jer realno četiri titule, mislim, greota je da ne bude ali, prvi. Ali o tome se radi širo. Tako je. Tako je, ali ovo je validan argument koji si ti malo prepomenuo. Šta, da bude... Igrač fejza. Da, ne, Pat, twist. Ali o tome se radi. Twist nije bio MVP ni jedan od tih turnira. Twist će sigurno biti. Twist, ja ne bi me čudilo da Twist bude, vidi, ne bi me čudilo da Twist bude ispred Ropsa i Brokija. Ali ne može da bude... On ne može da bude... Dajte pušku da vidimo da bude prva. Pa, naredne godine. Zbog nerfa i sve. Ma, jest. Mogu će promeniti. Šta? Šta, zbog šaržera? Da. Nema ništa. Pa nije. Pa malo i zbog šaržera, malo i zbog igre. Ja mislim da će biti... Ne kažem da će biti kao sad će puške da vladaju igricom, ali će biti malo drugačije, ja mislim. Mislim da konstantno zaboravljamo Jamesa. Da konstantno zaboravljamo Jamesa, mislim. Pa James će biti sigurno tu top, zbog opet MVP-a. Ja se izvinjam, James je top 5. Statistiku? Nije top 10. Molim? Nije top 10. Hoćeš ti sad se kladiš? Sa mnom? Hoću. Ja kažem da je James top 10. Meni... Pa, sigurno. Top 12. Ali šta je on igrao? Pričamo o godišnju. Ma, osvojio je major, vodio ekipu, in-game leader, top 10. Sigurno. Pa vidi, sad ne znam kako rangiraju. Da, ne možemo da znamo. Mislim, znaš šta? Opkladit ću se čisto bude zanimljivo. Ajde. Bude zanimljivije. Desnu ruku, ne mogu da pročim. Evo ga, može. Ali ja bih rekao da je on top 15, ali nisi gledan top 10. Ja mislim da će biti top 10. A mnogo dobrih igrača ima stvarno. Mnogo. Mislim, možda sam preterao sa top 5, ajde, ali da. Ne može nikako da bude preterao sam sa top 5, ali da. Ne može top 5. I zbog Šira, okay. I zbog Nikole, da. I zbog Fejzovaca, ne može da bude. I zbog Monesija. Ok, preterao sam sa top 5, ali top 10, sigurno, Jane. Ajmo, ćemo krenuti više. Ajde. Evo ja ću, simple za Ivu. Može tako. I ja bih rekao drugačijim redoslovom. Dobro, za Ivu simple stavi. A ne, ali super, ovo je... Širo simple za Ivu. Samo da započnemo. Znači, ti misliš da je simple? Nemo širo, ti mora da prelomiš. Ne može širo. Znači, ili simple ili za Ivu. Čak sam ja blizu da... Pa onda simple. Ako je simple ili za Ivu, onda simple. Dobro. Što znači da svi kažemo da je simple, da je za Ivu drugi, jel? Da. Ili širo, ako pitaš. Ja sam zna da širo bude treći. Pa... Meni je to okej. Okay. Treći... Vidi, sad ovo je deo gde možeš da kažeš neki twist. Da. A opet tu je i Nikola. Tu je i Nikola, da, ali znaš, ne možeš da staviš Nikolu ispred twista. Ja mislim da ne može. Nikola je prošle godine bio treći, mislim da ove godine. Ne može. Jer stvarno ekipa koja je osvojila četiri titule, bukvalno da ih staviš ovde 3, 4, 5, pa ostali se poređajte. Kada je već ovakva situacija? Ali... Evo, ja ću da kažem mojih 3, 4, 5. Može? Može. Teško je. Teško je. Jako je teško. Twist, Širo, Nikola. Broki. Rops? Broki, broj 6. Monesi? Monesi je za mene u top 10 sigurno neko 7-8 mesto. Tako. Sigurno. Ali realno nije u top 5. A Nikola, ja mislim da zbog cele godine mora da bude u top 5. Da. A opet, kako to sad sve nagurati? Treba, mora. Ako kao što sam ti rekao. Twist, Širo, Nikola. Ili... Možda za sljedeću godinu da svako dođe sa svojim pa da pokažemo sva tri. Ja sam htio da kažem, da. Mislim da to nije stvarno loša ideja. Da, mislim da ne možemo da nađemo neki zajednički jezik i to je okej jer i samo da kažem, da se ogradim odmah, da bih stvarno više volao da Zivo bude prvi nego Simple. Ali mislim da se to neće desiti. Ja bih volao da ne bude ni jedan ni drugi. Ja bih volao. I to bi još pre svega, ali mislim da nije realno. Mislim da nije realno, ali bih voleo ja da bude neko treći. Mislim, ja bih najviše volio da je Twist, ali mislim da bi realnije bilo da je Širo, a verovatno će uzeti Simple. Samo bih volio da nije tako. Pa mislim... Problem sa Širom je što ni taj turnir koji su oni osvojili Dallas, tada je Exile bio MVP. Širo je okej, imao dobru godinu, ali...
dobro su neke na meni. Dobro, ali nije, lupa. Da, da, i nije samo, ne možeš da gledaš baš samo MVP-a. A šta je radio prethodni major? Nije lupao. Nije lupao i ispali su od Imperiala. Dobro, mislim, Brazilci, ludnici. U Brazilu, nije bilo. To je, imamo taj, kako to kažu, recency bias. Znaš, i, mi, i pazi, mi što pričamo o Twistu, Twist je u posljednjih par mjeseci sjajan. Twist? Pa dobro, ali nije bio, mislim... Nije bio loš. Nije bio loš. Ali nije ni bio ovoliko sjajan. Znači, sjajan je kad nisu uzeli ništa, a kad su uzeli 4 od 5 turnira, onda je bio onako. Pa mislim, sam da. Si rekao... Dobro, zbog zvezda svih u ekipi, razumem, ali... Ali sam si rekao, Brock je bio 2 puta MVP, Rob Sirin. Ko je... Twist je bio, da se razumemo, Twist je bio dobar. Ko je MVP, izvini, Kelna? Brocky? Ray ne je majora. Ko je MVP mislim... Kelna? Ja ko je pokupio MVP-a Kelna? Je li Brocky? Ja mislim da je Brocky. Twist je doneo titulu. Ako ćeš tako. Mislim da sam da priđeš... i to poslao ako produkcija može da nam obezbedi te MVP titule. To. A, mislim, naš, nije dovoljno samo MVP, ok, jeste, ali Twist je uzeo u 2 runde s onim skokovima. Jeste. Twist je najbitniji igrač. To je, slažem da Twista nema ništa od titula ne bi bilo. Ali ne bih baš rekao da, ok, ne bih rekao da je tu prvu polovinu godine igrao nešto mnogo slabije. Jer je stvarno bilo period, ajde, nevezano za Kelan, gde oni i overpass i Ancient-e dobiju tako što uzmu 11 na CT strani i onda na te strani ostavi Twista u postplantu. Ostavi Twista u postplantu. I čovjek donese rundu. Stvarno je tako bilo, tako? Jeste. Ali evo jedan moj bold prediction za narednu godinu. Može? Može. Naredne godine i sad nisam spreman da kažem uopšte, ali nek bude. Ja mislim da ni Simple ni Zaivu više neće biti najbolji na svetu. Više? Uopšte? Ili kao sljedeće godine? Pričamo o individualno, ovo top 20. Da, kao pričaš definitivno. Pa sad, sljedeće godine ja bih rekao sigurno, a ne bi me čulo da to čak bude i definitivno. Tu me Zaivu me koči, pošto Zaivu i dalje ima. Zaivu ima što 22 godine, ja mislim. 3. Ma, tako da, tako, ne više. Da. Tako da mislim da za njega vremena ima. Ja mislim da Simple... Ne završio ne, daleko toga. 22, da. Simple i dalje najbolji igrač na svetu, ali sve ja mislim da... Dobro, jel vidiš, ajde razumem, i mogu da se složim čak, jel vidiš svet u kom Simple se ponovo rađa? Vidim. Završio se rat. Vidim. On se vraća nekim svojim starim navikama, ide streamovanje, ide gaženje, ide GOAT. Once again. Ne, ja mogu da vidim. Ne, ima da istripuje Michael Jordana i da ode na Valorant. To bezbog. Je isto svet koji ja ozbiljno vidim. A mislim... Ja vidim svet gdje Naviju ne ide i Simple zapali na okay. drugu igru. Na okay. Valorant, na PUBG, ako na Valorant. Mu treba za... evo ih MVP titule. Pa Simpsona nismo povijeli. Keln je Simple. To sam ih htio da kažem. To a je... Pinnacle Cup Championship, to ništa. Keln je Simple. Da. Jao, da. Eto vidiš, Simple je, doduše vidiš, čekaj, ali to beš je ono... Simple je uzu dve, posle ovoga nam fali dve ovo je... Simple i dve Brocky. Da, jedini ali... koji su uzirali. I evo nam... ti odgovor koji je prvi. Koliko ima za EU? Jednu. Zato što ovo nije, to pokušavam da ti kažem, nije definitivna lista, fali nam SL Pro Liga 16 i fali nam Blast i fali nam znači, Major. Znači jednu manju od Simple. Jednu manju od Simple. I okej, okay. Moguće si u pravu, moguće da je Simple prvi. Moguće. A Sirson? Pa što se najgore, Sirson ne bi očuo da se ušunio da nekih top neki 19. 19. Da, Florian Risch. Nemoš se ušunio nigde van svoje sobe, čovjek. Mislim da evo mi ovu listu nikad nećemo. Da, nećemo nikad, i mislim ne, da batali, odustajemo. Batali, da, odustajemo. Možda eto iz čisto zabave radi da svako od nas napravi top 5 pa da bacimo pogled. Ne vidi, zadržimo se... A misliš sad aha, da govorimo? Pa da, čisto da probamo. A, evo, kaže Vena, to je okej. Okay, okay. Možemo ovako u 3 reda čisto da bude. Pa da. Ne znam da možemo ponavljamo pikova, vjerojatno ne možeš. Nemaš. Okej, okay, ajde Veljo, ti prvi. Ili... Ajde, ne moramo čak ni grafički, bitno da imamo okay, da. Neku. Simple za ali meni se sviđa šta si ti ovo rekao. Šta bi, sam da. Rekao? Lepo si je rekao, Nikola ti je bio peti, Twist ti treći. Da. Nikola. Zanimljivo, iskra. Prepiši Laško slobodno. Neću, zato što bih voleo da to ne budu Simple i Zaivu. Tako da ću ja na prvo mjesto staviti Šira. Iako mislim da nije realno, ali ajde. Nema teorije. Da provam. Pa ja, znaš ti da ja dobro. Volim? Ja volim navijački. Bože ja volim te predikcije navijački da stavljam, tako da neka bude Širo. I onda ide Simple. Simple. Ide Zaivu.
E sad ovdje, ovo je nezgodno. Ja bih voleo da je Twist i voleo bih da je Nikola, ali ja ću ovdje odigrati ono, kako si rekao, bold prediction. Naprimjer neki, pa ili Jekindar, ja čak ne znam da li Xerata da ubrajam vidi Xerato, u taj košak. Xerato je imao ozbiljnu godinu. Meni je Xerato minimum top 8. Xerato morao top 8. Xerato nije odigrao jedno finale ove godine. Okej. Pa, zato je problematično, čini mi se ovo, jer moraš da uzimaš u obzir individualnu statistiku, finala, MVP-a, pa čak i stvari koje izlazi iz svega toga. Ajmo četvrti Xerato i peti stavi Jekindara. Uf, baš teško. Nema veze. Dobro, tri snajpera pa dve puške, pošteno. Ovo je leško. Dobro. Neka bude. Pazi, sad, što najgore, sad si mene ubedio da će Simple biti prvi, ali ja i zadržat ću se istog. Neka bude za Evupa Simple. Pa... Šta? Mislim, i opet i... Znaš, da. Mnogo kandidata. Twist, Broki i Nikola. Svi ili Broki, Twist, Nikola, ali to je taj neki redosled. Da, ja sam razmišljao Brokija da... Ne, mislim da Broki mora da bude. Mislim. Ne, bit će Broki sigurno, samo ja mislim da će ga rangirati sigurno više od Twista. Pa, verovatno će biti... Da. Da. Dobro. Ti si Nikolu isto stavio na peto ili nisam? Nisam ga stavio na peto. Dobro, znam se. Nikola je imao dobru godinu. Jeste. I oni su igrali finale Katovice i osvojili sad ovaj Abu Dhabi. Jeste, i... titula, da, sigurno da. Mislim, okej, bilo je tu i neigranja majora i sve, ali... Ali mislim da generalno... Overall, što se kaže, dobra godina. Mislim da Širo... Mislim, ajde, stavio si ga na top 1, što kažeš na vijački, ali ja mislim da će Širo će biti tipa 7-8. Ja mislim. Toliko daleko? Da, ne verujem baš toliko daleko. Ja bih mu dao realno 5-6 mjesto. Ajde, okej, 6 maks. Da. Maksimum. Dobro. Ali vidim, zanima me da vidim gdje će biti Monesi, stvarno. Ja... Top 10. Pa, da. Tako nešto. A Monesi je to... Imamo previše. Kažem, zato što prethodne godine, s obzirom da je Navi sve ono osvajao, bio je bit ono Rookie of the Year. Da. Monesi je sigurno taj ove godine. Samo me zanima gde će tačno završiti. Ja mislim da je bit bio osmi. Pa, Monesi je već pokupio tu nagradu. Je li tako beše? Rookie of the Year, onaj awards, ne znam kako se zove. A dobro, što su organizovali, za Hal TV, mislim da je to izvesno. I ja i dalje stojim pri onom svome, a to je da će Monesi, sad ne kažem ovo da ne povežu ljudi sa ovim što sam rekao malo čas, ali Monesi će biti najbolji igrač na svetu. Da. Sljedeće godine? Ne, u jednom trenutku, da. Možda čak i sljedeće godine, da. Što ne bi da? Ja bih možda čak i rekao sljedeće godine. Ne mogu da tvrdim sljedeće godine. Ali, pazi, one tamo ako Monesi sljedeće godine bude bio prvi, to će biti mnogo dobra godina. Jeste, to će biti baš dobra godina. Lodno što kažu. A ja nisam toliki optimista. Za Monesija ili za dobru godinu? Životeno. Sad kad krenem kući, ono. Ali Monesi će biti najbolji igrač na svetu. Dobro. Ajde. Ima smisla. Da se isplati tih... Ja bih čak bio hrabar i rekao možda sljedeće godine, ali... Pa, vidi. Nisu i tako hrabri kao ja. Dobro, mogli bi da bacimo neku predikciju u prvom podcastu u 2023. Ko će na kraju godine da bude najbolji i onda da za godinu dana ponovo pogledamo to. Da vidimo koliko smo bili blizu, koliko daleko. Aha, može. Može. Da vidimo otprilike da li taj Monesi može. I onda isto može. To, one tamo godine. I svake naredne. Tako je, napravimo neki kontinuitet. Godine, da. Dobro. Ne znam šta smo, nismo ništa propustili. Ja verujem da bi sad mogli da pričamo još ono ništa, vidimo se ekipama. Vidimo se pred Katovice. Otprilike, ili kako već. E, ali nije. Znaš, ja sam isto mislio da su Katovice prvi turnir, ali nije. Ja mislim da nije. Trebalo bi da Blast bude pre toga. Tako da... Kako to? Samo polako. Kako to? To ste sad čuli ovdje, ali... Da, to sam ja. Ako odete na HAL TV, to nema. Kako ja to nisam čuo? Priča se ovdje... A, to su priče ste ispika? Ne. Nisu. Ne, to su priče iz zadnjeg studija tamo. Ovog novog studija. Dobro, je li imate nešto onako da završimo polako ovu godinu? Za kraj, kako mi je bilo...
Da se ponadam da će biti još koje finale kao finale Kelna. To mi je neka želja. E da. E, vidiš, tome nismo pričali kao najveći utisak, ali ja mislim da bi sva trojica složili da je to to. To je, ja ne znam, vjerojatno najbolji meč. Ja sam razmišljao o toj temi, jer mislim da si ti to čak pomenuo u jednom trenutku kada smo pričali o atmosferi, kao poredimo Brazil i Keln. Eto, na sreću imao sam priliku da prisustujemo na oba. I iako su Brazilci spektakularni, jeste bolji utisak ostavio Keln, ali mislim da je samo zbog činjenice zato što je bilo takvo finale. I zato što je sam taj Keln trajao mnogo kraće što se tiče mog nekog utiska, jer smo mi tamo bili 3 dana, ono četvrtfinale, polufinale, finale. I onda je bukvalno ono kao dramski, znaš, imaš celu priču pa kulminaciju, onda na kraju ekstaza baš kako treba da bude, znaš, savršeno, jedan fejz, jedan navi, 5 mapa, sve do kraja neizvesno. I onda možda zbog te činjenice mi je Keln ostavio veći utisak, ja sad ne znam kad bi stavljali. Lepo je što ono imaš u hali gde navijaju i za jedni i za drugi. Da, ali mislim da je to i činjenice zbog Kelna, pošto Keln već ima neku tradiciju, koliko se već godinama igra nazad u Kelnu. A dobro, ovo je major. Pa da, ali baš kao što si rekao, navijaju ljudi za sve, jer verujem da tu ima ljudi koji dolaze već lupiću, 4. godinu. Da. Tako da... da. Katedrala. Onaj meč... Ja ne znam, ono finale između Fejza i Navi, ono je nevjerojatno. Sve što je moglo da se desi, je desilo se. 2 najbolje ekipe, 5 mapa. Imam predlog. Možemo tokom ove zimske, da kažemo, pauze, pre nego što počne neki turnir, da organizujemo neko gledanje Kelna. Može. Pa čak, ako je ljaf raspoložen, možeš čak i da streamuješ to. Aha. Gledamo Keln zajedno, ono, komentarišemo... Da proživimo najbolji trenutak u 2022. Može. Dobra priča. Vidjet ćemo koja će organizacija biti, da ćemo streamovati to, ali... Zvuči dobro. Da, okej. Okay. Zvuči kao nešto što može da se dogodi. Dobro. Dakle, Keln kao utisak, ljafe. To je to. Da se ponovi još neki Keln. Ali teško može se ponoviti. Pa dobro, ali vidi. Ali... Mislim, činjenica je da bolje best of 5 finale vrlo vratno nikad nećemo gledati. Pa verovatno. Da ne kažem komentaristi. Verovatno. Tako da nek bude približno nešto tako i da G2 podigne trofej, mislim u tom finalu još. Ništa. Dobro, neka to bude novogodišnja želja. Onako, za paketić i sve. Da, ja nekako imam utisak, bar meni to finale u Abu Dhabiju je prošlo nekako brzo i kao da nije G2 uzeo titulu, a jeste. Ne znam zašto. Pa bi volao da dođe neka još veća, neke Katovice, Parizu, neki Kel, neki Pariz, da se proslavi. Mislim da sam do Abu Dhabija bio toliko istreniran od strane G2, da mi je moje nekako celo kastovanje i sve to finala, sad će da krene po zlu. E, ovo je runda, kad sve ode dođe ona. To je to. Nemoj mnogo da se raduješ. Čekaj. Nemoj to sebi da radiš. Pusti, jes. Treba 2 mape. Evo runde, vidi, Eliž ima 1 digl. To je to. A, uf. Ja, ne, ali ja sam ozbiljno bio i uopšte, mislim, okej, bilo je radovanje na kraju i sve, je bilo nekako olakšanje, ne znam kako to da objasnim, ali stvarno, svaku trenutku sam bio... Kao da je nama pao kamen sa srca, kamo li igrači. Zamisli njima, da. Jeste. I to, znači, nije bilo pritiska sigurno, ono, igrali, ispričali ste vi to tokom kastaka, nema pritiska, jer kao igraš turnir, šta god. E, onda, kad dođeš do finala, mislim da je tu bio pritisak, jer onda razmišljaš, čekaj, prethodna 4 finala ili 5 finala, ne znam koliko je bilo, smo izgubili 3-0. Šta možda sad, kao, šta treba da radimo? Ali ne brinite se, best of 3 je finala. Da, ne može 3-0. Samo ja u show meču mogu da izgubim 3-0. Show match? Ne mogu. Nismo pominjali show match. Ali dobro. Zatvaramo polako. A? Pa. Eto, molim produkciju da ostavi ovaj zajednički kadar do kraja. Jel može da bi mogli za sam kraj da pozdravimo naše gledalce. To bi bilo to što se tiče od podcasta za ovu 2022. godinu. Menjali smo lokacije, ali ekipa, ova core ekipa je ostala ista. Pokušavali smo da dovedemo goste kad god je to bilo moguće i tako ćemo nastaviti i u narednoj godini. I ovako ponaosob svakom od vas hvala, veliko hvala što pratite i ove, da kažemo, ozbiljnije malo razgovore i teme. Znamo da to nije za svakoga, ali broj vas,
raste iz epizode u epizodu i sva trojica kao i svi ovi ljudi koje ne vidite ispred kamere su zahvalni na tome i mi ćemo se potruditi i dati sve od sebe da i u narednoj godini to izgleda još lepše i da bude još bolje. Kada su u pitanju novogodišnji praznici, bit će malo novogodišnjeg programa na Arena eSport kanalu. 1. januara od 12 časova imaćete priliku da pogledate novogodišnji dan koji smo pripremili za vas, dakle nakon burne novogodišnje noći od 12 časova, pa boga mi nekih 5-6 sati imat ćete priliku da kontenta onako zabavnog sadržaja, da uživate, gledat ćete i Svojića, i Lafa, i mene, i sve nas iz Zrelog medije Arena eSporta. Ne znam da li još nešto ostalo od novogodišnjeg sadržaja, ali dobro, bio je ovaj show match, nadam se da vam se to dopalo, ali ono što je sigurno da vam mi obećavamo da ćemo i u narednoj godini da damo svoj maksimum da Kanter izgleda kao što je izgledao u 2022. i još bolje od toga. Ili imate nešto dodate? Srećna nova godina. Srećna nova godina svima. Srećna nova godina. Vidimo se u 2023.
Ćao.